Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo je emisija posle ručka. Ja ne znam da li subotom ručate ranije ili kasnije. Ako ste još za stolom, prijatno. Ako ste završili, bit će vam prijatno uz emisiju posle ručka. Danas ćemo pričati o jednoj temi o kojoj vjerojatno razgovarate često međusobno. Muškarci i žene tvrde da je to istina, drugi da nije. Dakle, da li se muškarci plaše da priđu lepim, pametnim i moćnim ženama? Naravno, to je... Biće još razgovori o drugim tema vezana za muško-ženske odnose, samo da znate šta je glavna tema. Da goste predstavim, dobar dan, desnoj strani, dobar dan, levoj strani. Dobar dan, dobar dan. Gospodin Miki Pankić, dobar dan. Miki, ja i ti ćemo biti jedini muškarci ovde, ne znam kako ćeš ti reagovati na ovo pitanje. Ti si umetnički frizer, može tako da se kaže? Pa, mislim, može. Može, tako. Sve rad sa ženama je umetno u svakom slučaju. Jel? Pa. Oplemenjuje, ako ništa drugo. Dobro, na gledanje ili... Znaš šta, žene vole da, malo pre rekoh naglas, žene vole jako da te pitaju, jel? A onda kad im ti odgovoriš, one u stvari ignorišu taj tvoj odgovor i nastavljaju, one te pitala, ali u stvari one bi dala odgovor, znaš, tako da... Ne, a sad ti nema generalizuješ, što nije, vjerojatno nisu sve dame takve. Pa ne, nisu. A evo recimo dama, pored tebe koji je novinar i voditelj, Ivana Đorđević, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Jesu li žene ovakve kako priča, gospođo? Pa ja bi se našalila sa onim aforizmom koji kaže, jel možeš da pričaš, a on kaže ne mogu, onda slušaj. Eto, znači ja ću uprašati da neće pričati ono što sam ispričao malo pre to. A ne, to nećemo, to je opravo. Dobro, to ćemo u pauzi naglas da svi ne čuju, dobro. Lidija Manić, dobar dan, Lidija, ti si TV voditelj i moram da kažem, jedina mis Jugoslavije koju smo ikad imali, stare Jugoslavije, mis sveta, pardon. Jedina Jugoslovenka koja je bila mis sveta. Metuzalim, jedina mis Jugoslavije. Dobro, od 33. kad je počeo izvor, ona. Ne, pa to... Ne, šalim se, naravno. Da, ja sam autor i voditelj ove emisije. Televizijski voditelj, dobro si rekao, jest, jedina sam zvanična mis Jugoslavije koja je pobedila na jednom svetskom izboru, znači pre mene i posle mene nije ni jedna još do sada. Ti si na dva, izvinjam se. Ja sam učestvovala na dva izbora, zato što sam bila uvek pametna i sa 17 godina sam bila jako pametna dete. Volila bi da neka pobedi, ponovo, sada Srbija, a ne Jugoslavija, jer je više ne postoji. Čekaj, si tada pominjala da si Srbija ili si govorila da je Jugoslavija? Ne, pa bila je Jugoslavija. Kako da pominjem, kad je bila jugoslovenska zastava, kada postavljaju tu svoju zastavu, ja sam baš kao onaj pravi sportista, znaš, nije to više ja sam ta koja je najlepša, pa sad nego ja predstavljam svoju zemlju Jugoslaviju i zato sam rekla, izvini, zato sam rekla da ću morati da utičem, da mi napišu ime na avionu, ja sam donela zlato staru Jugoslaviju. I to zajedno sa velikom delegacijom SK, to ćemo pričati malo kasnije, dobro? Naravno. Ljena Avramović, neuropsihijatra, dobro, da, Ljena? Psihijatar, da. Dobro, sad, a zašto? Pa neuropsihijatra. Radnike? Oni drugi rade nešto subtilnije, ili tako? Oni drugi imaju i neurologiju u svom radu, znači neurološku oblast, a mi imamo samo duševne bolesti. A je li ovo duševna bolest kad pričamo, zašto se muškarci plaše da pričamo? Pa boli duša u svakom slučaju, ali duševna ipak nije. A može duša da boli posle neuspeha? I tekako. A koga više boli tu dušu za neuspeh? Muškarci ili žene? Ja nekako mislim da su nam muškarci sve više osetljivi. A ja sad... Žene su nam... Sve više ženskosti je. Pa osetljivi, rekla je gospođa Ferdinand. A ne, pa dobro, ja pitam, ja sam... Htela je da bude nežna. Moram da pitam, da. Htela je da bude nežna. A kako to objasniš, Ljubo? Pa mislim da se civilizacija promenila, da svet mnogo drugačije izgleda, recimo, nego u 17. i 18. veku. Mislim da se na tome dosta i radilo. Da je to... Ili je možda neki evolutivni pomak, to je veliko pitanje o čemu se ovde radi, ali u svakom slučaju mi sada vidimo, pošto tu imamo i frizera, čak su i ženama drugačije frizure. Znate kako su žene ranije izgledale? To su bile kovrđe, spirale. Vi sad vidite tako svedene frizure. Sofisticirano, što bi rekao. Pa ne znam da li je to sofisticirano ili... Ili uopšte nemaju frizuru. E, da, to je to. A šta, to je sad imati frizure kao da je nemaš? Pa ne, bolje je nemati je da izgleda bar tako. Kao da imaš onda. Pa ne, kad ti nemaš frizuru, a taj utisak blagog nehaja za tu frizuru je u stvari mala razlika između ono idem da se tuširam, pa sam uhvatila, jel, to tako neku šnalu, kao što meni sad malo prečerka kaže da nemoj izgledaš kao da si ideš da se tuširaš, nego lepo se sredi. Znači, to, jel, znači, ili i verzije na crvenom tepihu ti imaš danas žene koje izgledaju kao da je frizerska greška neka.
Međutim, reč je o tome, pa da, on ima najskuplju... To vi umetnici radite s njima, gledajte. Pa dobro, znam, nego ti kažem... Što duve, to su... Jer doktorka upravo o tome govori o jednoj evolutivnoj promjeni prosto koja je nastupila, koja se zapravo osjeća u svim sektorima kroz frizuru, naravno, kao detalj ispoljavanja jedne žene, znaš. Ivana Jordan, dobar dan, Ivana. Dobar dan. Kažem, pevačice, to se tako kaže. Jel se kaže estradni umetnik ili ovo, šta više određuje tvoj posao? Estradni umetnik, nije bolje. Zato što je šire. Pa dobro, kod nas se dosta koristi to estradnima, da kažemo, a estrada to je ulica kao, pa sad možemo to da definišemo na različite načine, ali u principu muzika je umetnost, tako da muzički umetnik je sasvim okej. Dobro, je šire, doduše ti se baviš komponovanjem i autor si, tako, mnogi se. A ova tema o kojoj pričamo, u poslu u kome si ti, jel se muškarci plaše vas koji ste ono koji predstavljate nešto kad se pojavite na ekranu? Pa nešto, čula sam to baš dosta puta, ima ta priča umrežena kao da se muškarci plaše, ali stvarno ja, možda ja nisam jaka žena pa se onda mene ne plaše, ali ove... Ali si lepo, pazi, to je... Nemam taj utisak, znaš, nemam taj utisak, mislim, stvari neke energije koju ti emituješ i onda na to više reaguju nego da li si ti uspešan, neuspešan, ovej, znaš, nekada možda jake, uspešne žene zrače nekom dominantnošću, znaš, kao onako... Prosto stave zid ispred sebe da ne želim da mi priđeš, a u stvari to je samo mehanizam odbrane, oni te kako sve jako žele, ali... Opet ništa. Da, i stvarno imam puno prijateljice koje su stvarno fantastične, jake, uspešne žene, ali unutar sebe one su devojčice koje apsolutno žele i pažnju i ljubav. Pa kao su dečaci, isto. Muškarca. Da. Pa jeste, ali zaista jeste tako. Znaš, i predsjednik je dečko u duši. I što se više... I ja, i klinac, i doktor, i voditelji. Pa dobro, dok Umeju muškarce da imaju baš tu predrasudu i žene, naravno. Ali ja sam ovako iz druženja s ljudima shvatila. Što je više muškarac tako zatvoren i drži se, žena isto što se više drži, nedodirljiva sam, čelična lady, ćao. To više u sebi u stvari ima baš naprotiv tu potrebu neko da je ščepa da kaže dođe ti baš to je li ovo istina pošto si ti upoznavala jedne i druge i kod sebe i na poslu. Da, Ivana je pričala u suštini odbrambenim mehanizmima i jako mi je bilo interesantno kako neko ko je laik vidi te odbrambene mehanizme, a ona je to baš onako lepo primetila. Formira se u stvari jedan pancir, jedan odbrambeni mehanizam u stvari od toga da niko ne prepozna koliko si negde, kakve su tvoje ranjivosti, kakve su tvoje potrebe iznutra, da u stvari žarko želiš stvarno da budeš, to je kao onaj zamak koji želi da bude osvojen u stvari. Ziki, ovo moramo da... Na jedan grafik, skoro sam pročitao, kaže zato što ste nafurane, zato ste i same. Pa dobro, ima istine. Interesantan grafik u stvari, to je vezano za obezno. Nafurane, pa to ono... Energetski izrazom lica, samo time. Pa da, ti jedan taj neki štit. Govorom tela, da. Miki, jedan naš kolega mi je rekao, kad sam bila kod njega na filmu, rekao mi je, imam jednu devojčicu koja dolazi i kaže, znaš šta, sredi me da pršti. Dobro da ostane. Ali šta da pršti? Da pršti, nego posao sve to. Upravo to nafurane, mislim. Ali taj pojam nafuranosti, zapravo pojam štita i bedema, u stvari, jel? To je negde vrlo interesantno. Pa to ja zovem izađi unutra, jel da izađem ili da uđem? Ne znam sad, šta treba da uradim? Ja sam došla i sam pošla. Pa ne znam, mislim, izađi unutra, druže, sad ja... Ne znam, mislim, poenta je u stvari u tome da nekako kada sa ženom, mislim, prosto to sve počinje negde od toga iz kuće, negde generacijski. Muškarac je uvijek učen da je taj koji ne plače, tišina, ma plačeš, tišina, ti si muškarac, treba da vodiš porodicu, ti si taj ko treba da radi, vuče kola, jel? Nekako, i onda je do momentu kao ono sad vidi neku ženu koja ona sama može. Vidi ženu negde u velikom gradu koja ona sama za sebe, sa dvoje dece, sa ne znam čime, vozi auto, vodi firmu. On je sada šta? Zbunjen onim što je do sad radio, učio kroz gene šta mu funkcioniš. I onda normalno, on nema potrebe da se boji, nego on zbunjen. On sad samo ulazi. Ne zna šta treba da radi. Ne zna šta treba da radi, on nema kod, on nema šifru te brave. Onda je poenta upravo u tome da... Dobro, malo će više da se iscima, da se slažeš sa mnom. Ako je spreman da uđe u toliko iscimavanje i on je jadan u tenziji. Jer uvek ima žene koje ne traže mnogo cimanja.
Pa ne, ali to mi nisu sa. To muškarac ne zna u startnoj poziciji, nekako drugo. Znaš kako, žena je uvek, recimo moja ćerka kaže svojoj braći, alo, meni uvek treba više nego vama čeparca. Svega. Ali je apsolutno u pravu. Pa ne, razumem. A čekaj, koje su godište to? Pa isto, oni su blizanci, ovim sad 19 godina. Ali potpuno je Miki u pravu, vaša ćerka, zato što kao mlada devojka neće doći u iskušenje da bude sa nekom takozvanim nekim lovce na mlade duše. A ko će plaća piće kad para daješ? Da čovjek će se osjećati sigurno. Imam svoj novac kod sebe, mogu da platim piće, što sam naručila i mogu da naručujem. Znači, platit ću piće i reći ću ti doviđenja, prijatno, ne odgovaraš na večera. Ne, ne možda me kupiš za jedno piće. Naravno, poenta je upravo u tome da ja recimo prepoznajem čovjek koji se bavi ženama, koji imam čerku, koja... Opo, čekaj, ti je tvoja žena slušao? Pa ne, ja sam razveden. Ja se bavim ženama inače. Zato i potenciraš. Pa mislim, vidi, svaku svoju slobodu iznosi kao prvo najbitniju. Šta hoću da ti kažem? Hoću da ti kažem da iz oba ugla gledam i kao profesionalac koji radim sa ženama, jel? I iz nekog tog ličnog, porodičnog ugla gledam stvar da zapravo, recimo, na primjer, kad kažemo ćerku, jel, to je neki mlad izdanak te neke, jel, ženske populacije, koja je u stvari meni jako bitno da ona dobije ogromnu dozu samo poštovanja, samo jednu impresivnu formu da je samo sebi skroz zadovoljna, da je zadovoljna sobstvenom pozicijom, edukacijom, govori jezik, studira, ima, pozicionira se, recimo sad je upisala kurs, hoće da budeš make-up artist. Znači, školuje se da bi ona bila vrednija sama sebi. Da ne dođe u poziciju da mora da bude disharmonizowana u poziciji kako inače na Balkanu postoji. Jer kao žena mora bude kući. Zašto? I žena mora da bude, ne znam, disharmonizowano postavljena. Ne mora. Ne mora da bude kući, ali ako sretne onog tvog s početka priče, koji ima šablon po kom funkcioniš u vekovima unazad muškarci ovde, kad sretne tu ženu koja je samostalna, ne zna šta se onda radi. Ne zna, da. I onda ona mora da sačeka da ta evoluira, a oni malo sporije. Pa ne mora njega da nađe, mislim. Druge generacije stižu i onda prosto dok se malo postave stvari na svoje mesto. Da, nekako situacija zapravo je došla do nekoj tranzicije. Upravo doktorka govori o toj tranziciji. Mislim da je sad baš taj moment gde se sad to lomi malo, jel? Treba prvo da se shvati, jednostavno, velika je revolucija, kao što je 60. godina deca cveća. Velika revolucija nastupila od jedan puta, jel? E sad, ja mislim, potpuno je druga, seksi grad je doneo sa sobom potpuno jednu novu revoluciju. Novu revoluciju, potpuno jednu novu... Dobro, ja sam za to, kaže, emancipacija žena koliko nam je donela, koliko nam je oduzela. Donela nam je dosta. Možemo da glasamo, jel? Da vodimo velike firme. Možda budete i predsednice, ovo piše Roman. Predsednice, što ova Ivana piše. Roman koji će izaći uskoro. Znači, možemo da vodimo velike firme i sve to. Ali ja sam ipak za to, evo, doktorka nek me ispravi, da, apropo ove priče muškarca koji ne ume da se snađe, da ostane ono zrno tradicionalnog, pa da na jedan fini i ljubak način, kako samo žena ume onako mačkasto, prepusti muškarcu određene poslove. To je fantastično. To je fantastično. Ali to je vezano... Ja jesam to. Ja mislim da je žena drži ključ. Ja mislim da žena drži ključ, a ne muškarac. Žena je vrat, okreće kako hoće. A ja mislim, da, ja mislim da je u stvari poenta te brane ključa. Kako nas Nina gleda sad, misli, ovi moji pacijenti. Sad ću sve da vas. Mi smo potencijalni pacijenti. Ivančice, reci se, slažeš s ovim što priča? Da, pa dobro, definitivno da. I takođe, mislim da mi sada smo svedoci nekog novog vremena, neke nove energije, nekog, da kažem, na neki način oslobađanja od možda eventualno nekih dogmi, nekih nerazumevanja koje su u nekim prošlim vremenima bili. Tako da sigurno da, ali neko se snađe, neko se ne snađe u svemu tome i svi smo svedoci toga, definitivno da. Ali kad kažemo da žena ima firmu danas, da je samostalna, ona kuće nije direktor firme. Ona je kući žena, majka, domaćica, mislim, ja ne vidim. Zašto bi nekome smetalo što je ona strah i trepet na poslu? Ona je samo žena kad dođe kući. Sad je to u glavi muškarca, kako će ja posmatra? Pa ne, ali ja znam sve ove... Ja tako mislim, mislim da muškarac upravo to posmatra... Apsolutno, svako ima svoju ulogu na određeno mesto. Pa da, jedno je kad su oni već zajedno u braku, to je jedna pozicija, a jedno je kad se oni ne poznaju i treba da uđu u zajedničku formu. Dobro, ali u braku isto neko može da napreduje, pa ga ovaj stigne, to je prosto normalno. Ali disbalansi uvek puno koštaju emociju, uvek puno koštaju. Koštaju, ali prosto zavisi od čega su napravljeni ti ljudi, da li hoćeš s tom osobom ili nećeš. Naravno, ako ne možeš, razvedeš se. Pa mislim, normalno što. Ljiljo, šta kažeš ti nove moje pametne vlaste moram da kažem? Ja nekako mislim, ovo što ste pričali o tom disharmoničnom i neusaglašenom razvoju dve ličnosti, da je to vrlo često u braku. I da ljudi se sastanu u jednom trenutku i to funkcioniše često u početku prilično dobro.
I vi odjedno vidite kako jedna osoba napreduje, jako psihološki napreduje, a druga osoba... I njen razvoj. I odjedno doživite, posao, jeste, odjedno doživite jednu situaciju u kojoj se ljudi više ne prepoznaju. Uopšte, ne, oni prosto ne znaju šta se dogodilo i kao takvi često dolaze kod mene. To se dešava često, recimo, u situaciji, najčešće je bilo, jeli, najčešće sam imala ja takve pacijente, koji su, gde se muškarac žalio na veliku posvećenost deci žene. Da ga ona zapostavila. Ja mislim da ljudi često nalaze razloge svoje neuspešnosti okrivljujući drugog. Tuđe, pa da, tuđe. Apsolutno. I u toj situaciji nisam to, često nisam imala takav doživljaj kao psihijatar, da se to zaista suštinski dešavalo. Naravno, vi uvek možete da porazgovarate, znači muškarac može da porazgovara, muž sa svojom suprugom, i da vidi gde je problem, on može da... Ja mislim da to u praksi ne radi, evo odmah da vam kažem. Kako to izgleda, pošto sam okružena, radim u ženskoj redakciji, puno ljudi mi dolazi u emisiju i ja imam svoje pacijente u izvesnom smislu, tako da kažem, kao što svako od nas ima svoje pacijente. Prosto mislim da razgovor na ovom području u četiri oka ne funkcioniše iz razloga što je to mlaćenje prazne slame. Kada dođu kod vas, onda imaju autoritet, parovi pogotovo. Ne pričam sad. Da, imaju prosto nekoga pred kim će, makar zbog finoće, biti dobri, pa će se prikazati u najboljem svetlu. Kada pričaju ovako, muškarac i dalje ima u glavi da on zna šta treba za tu kuću. Znači, ima i dalje tu neku zastarelu formu koju smo rekli, ono iz prošlog veka, on nosi, on radi. A žena ima druga... Znači, susret prošlosti i budućnosti. Žena budućnosti, čovjek prošlosti se kod nas sukobljavaju najčešće. Ja mislim da je tu u stvari poenta... Bez obzira koliko su oni obrazovani, koliko su uspešni. Znači, znam ljude koji su fenomenalne poslovne rezultate postigli, a pali su na klišeu koji je prosto sadno... Oko zna koji put iz jednog sela Brekova kod Darilja, dragi Milovanović. Svaka čast. Evo, živim ovde u selu, pa moram samo da vas pitam, pošto smo mi malo neuki i sa te, da li su žene jake ili muškarci jaki, samo da vam kažem nešto. 46 godina živim u braku s mojom Darom, to izdržati, to je ovde narodno heroja. A ona vesela siđe u Arilje samo kad treba da se pošiša ili lekaru, ta dva puta, trećega nema da siđe u Arilje. Čekaj, ste vi u braku još s njom ili ne? Jeste, 46 godina. Pa kako pričate tako? Vanja da zove vas, kaže, vidi onaj lep nešto, molim se, zove ga, ali sad neko je li Vanja ili onaj što šiša. Ma kaže, ajde obojica, ajde obojicu da pita. Ma ko njega šiša, neko razgovara sa mnom. E, slušajte, prvo stvarno pozdrav za sve sad ovo malo šale uvoda, da razbijem tremu, pošto mi nismo govornici seljaci, ali... Ja bolje, već sam stivi gospoda nego pola ljudi koji žive u gradu. I dobri govornici. Res Boga. Samo da prvo nešto da pitam gospodina koji je stvarno umetnik i znam, ono čita, koliko čita mi to. Ako može, da počiša moju Daru, ali kad izađe od njega da ja ne prepoznam. Kad ću mu reći svaka čast, majstore, ti si uradio nešto, ali brate moj, evo, sad moramo da odemo, da kod stoke, kod ovoga, kod onoga, dođe ko rašu, pa da vrana, vesela, ja i ona. Ali redi ste tebu misli, a to da se desi ovde direktno. E, tako bi je ja odveo kod čoveka i ako je, znači, sredi, nikakvih problema nema. Imaćete drugu ženu, imaćete novu ženu, to je divno. E, dobro, reći vam brak. Tišina, zbunit ćemo čoveka, samo da vas pita. Alo, a samo još ovaj, nešto da kažem, a to jake žene, jaki muškarci, baš mi to malo nekako čudno, a znate što? Zašto? Ja u 15. godini sam se najvoleo oženiti, pošto sam celo vreme bio na selu i sve sam korio moje roditelje, što u 20. me oženili, jer mnogo sam izgubio, nije toliko sad, ono, upoznao se u 15. i odmah kao da si u braku, nego kaki ne smije da pogledaš i da priješ. Mnogo sam izgubio za onih 5 godina što nisam se bio oženio. To samo da znate. I zato svoju djecu odmah udala. I te nema sile, ma kaki 20 godina, kaki 30 godina, nema od toga ni. Sada da spitam nešto, jeste vi, kada bili mladić, jeste se plašili da priđete nekoj lepoj devojici? Molim. Je li vam bilo lakše da priđete lepoj devojici ili nekoj koja sasvim izgleda kao obično? Vanja, kunem vam se sad. Evo, sad vam se kunem. Ozbiljan sam čovjek, znači 65 godina.
da li vjerujete da sam i danas dalje ostao stidan? Ali opet ne znam ako su me žene i djevojke, znaš, valjda su one, mnogo su jače žene, to upamci šta ti kaže, mnogo su jače u svemu. I kad je nevolja, i kad je lepo, i kad je ne znam šta, mnogo su jače od nas muškara. Slažem se, a niste mi odgovorili, jeste se plašili da priđete lepe žene? Ma nisam se plašio, ali ne znam ako kad umijem da progovorim, a ovamo mi kaže da sam pojel gramofonsku ploču, koliko znam da govorim. Ali kad dođem ko žene, zaveže mi se jezik. A dobro, malo pomalo znaš ono pa sorčari čovjek i tako. Hvala veliko što ste zvali. Živ ti mene bio i vaš pozdrav. Pozdravite gospođu koja vas trpi ovako veselo. A stvarno, lepo čuti, osobno vidi da je brak u redu. Ovo je zdrav sam jedan i zdravo razmišljenje. Zaista kad čuješ, Ljilja, ovako da ti čovjek ovako, to onda vidiš da je u stvari u redu tamo gde on živi. Ja sam bila 7 godina lekar na selu. Mene je uvek impresionirala ta njihova psihologija, to njihovo zdravlje, način, jeste, način kako pristupaju problemima. Mislim da ljudi koji su u vezi sa prirodom, koji su u vezi sa zemljom, imaju sasvim drugačije gledanje na život i na stvari nego mi koji smo ovako na asfaltu, na ulici, popuno jedan drugi svet. Inače, moj tata je bio sveštenik u Brekovu, odakle je gospodin. A tu baš je? Baš je tu bio sveštenik, davno, kad, još u vreme kada se znalo da početnici idu u sela koja su jako udaljena. To selo je prilično udaljeno, to je jedno selo kod Arilja. Dakle, Prota Avramović, je li tako? Prota Jovanović. Ovo je udato. Vidiš, je ono muško da je jače prezime muško nego žensko. Da vas pitam sve dame, jesi ti zadržala svoje prezime? Nisam ga zadržala u papirima, ali sam ga zadržala u javnosti. U javnosti? Prosto karijera je došla preuda. Ti si zadržala svoje zbog zato što te znaju po tim prezimima. Pa kad sam se udavala, ja sam se rastala, ali kad sam se udavala, zadržala sam svoje i uzela sam tada. Tada sam imala tu odluku da imam dva. Ja sam svoje zadržala i dodala svoje. Ma ne, s tobom ću posebno da pričam kako to da žena koja je bila priznata svetski kao najlepša nikad se udala nije. Pa dobro, ali nije to neko merilo postojanja žene? Pa nije merilo postojanja, ali je merilo plaćanje muškarce. A pričamo na temu danas. Da, nekako, ja gledam to da je nekako ono opet od pre, nekako sasvim glupo i bez veze i socijalno neprihvatljivo ako se žena ne uda. Čovječe, si ti lud, pa možda želi da se ne uda, možda želi da bude sama, možda ne voli brak, ne voli stegu, možda upravo tako kako ona zamišlja život, apsolutno socijalno nije prihvatljivo. Normalno. Zašto bi moralo da bude po nekim socijalnim klišejima, standardima? Dobro, ali to što ti pričaš, to je poslednjih 15-20 godina. To nije tako bilo. Svi su morali da se udaju, se udaju, ti si se promašio. Moguće da je zato što je tako bilo društveno ustrojstvo. Ti si mogo mimo sveta, da, jednostavno... Pa dobro, ko je išao mimo sveta, navodno bio je... Pa bio je anatemisan, da budemo iskreni. Znate kako diplomatija ide, mislim, kad sam već dotakli diplomatije, imate prvi red gde su oni koji su se ženili, udavali, nije bitno, ili su u braku u tom trenutku, pa idu razvedeni, pa na kraju, u zadnjem prstenu idu oni koji se nisu nikada registrovali. Pa jeste koliko je to simptomatično. Da, koliko se to ozbiljno i daleko, to ljudi ne razmišljaju kad vas stave negde. Znači, to oni koji se nisu udavali, ili ženili, ili uopšte, znači, ne pričamo o mladićima i devojkama koji tu možda ne mogu da uđu prosto jer diplomatski krugovi su... Ali kad govorimo o udavanju, da, ne, ovo je nevjerojatno što je ispričao gospodin na selu, kaže devojka za 23 godine... Stara devojka. A u gradu je sa koliko? Sa 34 ili 43. To je mlada još, je li tako? To je taman za udavanje. Sad zavisi, eto tako. Pa dobro, evo ova Megan Prit sezona, 37 godina, rađa svoje prvo dete. To se stvarno pomerilo, to više nije, mislim. Pomerilo se stvarno, pa Monika je više za 40 rodila jedno dete, sa koliko 46 drugo, koliko. Mislim, to je toliko pomereno, mislim, sistem života, tempo života, sve pomereno. U svetu je trend da su 50. nove 30. na primjer, to je potpuno... Dobro što živimo ovde, što nismo u svetu. Pogledaš Brad Pitta, shvatiš da on ima 30, a ne 55. Naravno, mislim, to je toliko sve pomereno. Pogledaš Johnny Deppa, ti misliš da on čovjek ima 30 godina. Zato
uopšte drugačiji sadržaj života, je li tamo? Nešto nešto se desilo. I onda i telo drugačije reaguje i psiha sve. Čak možda kasnije malo i sazrevamo svi na neki način. Ja sam kasno sazrevala i ja sam mislila da je meni uvek apropo ovog tvojeg pitanja koje ga još nisi postavio, že sam se našala pa sam rekao ja sam mami, zadržala sam svoja, vidim ti šta ću da prepoznajem te, da. Ja prosto sam uvek sporo sam sazrevala i uvek sam mislila da mi je rano za neke bitne i vrlo važne odluke. Po mom nekom dubokom razmišljenju, brak je jedna pazi, ovdje su svi velika, u braku. Velika, pa dobro, Ivana nije više u braku. Dobro li je bilo, molim te. Miki više nije u braku. Svi imaju bračnog iskustva. Imaju bračnog iskustva. Izvoli reci. Ti si u braku. Dobro, niko nije savršen, to ja sam ovdje jedini. Da, koji je još u braku. Ali jedini koji je normalan. Koji je još u braku. Brak je jedna ozbiljna institucija i brakom se treba... I brakom se treba baviti i raditi u tom braku na komunikaciji dvoje da bi to trebali. Zato gospodin traje 46 godina, pa nije njemu uvek bilo idealno ili njegovoj supruzi idealno. Pa nije, ali znaka, nema gde ne beži. Ali su umele su u pravom trenutku da izgovaraju neke rečenice, u pravom trenutku da prećute u pravom trenutku kad je to potrebno, da se ujedu za jezik i da sutra dan tek izgovore. Ovo je se prepoznao gospodinu. A se prepoznao mu reč. Je li tako? Miki, ako ste, na primjer, u svađi sa suprugom ili ste nervozni, a supruga doda još ulje na vatru tog trenutka, vi ćete da odreagujete agresivno. Ako sačeka i to uradi sutra, da mi ćete reći, čekaj, ne znam zašto sam bio nervozan, šta mi se događalo. Ja mislim da u braku mogu da opstanu samo vrlo slične, da ne kažem, iste potrebe oba supružnika. Ko je različit, makar malo, on jednog dana ide daleko. To je kao autoput koji se jednom razdvoji negde. Dakle, poenta je biti, imati ovog drugog... Poenta je imati ovog drugog istomišljenika. Jer tek tako možemo isti dres da imamo. Pa dobro jeste, ali treba i različite se malo i privlačiti. Vrlo je teško imati bio ritam različit. Da ne možemo da ličimo jedan na drugo. Sad smo kao u braku i sad smo postali isto. Ja jesim. Ja radim po ceo dan. Ja radim po ceo dan. Žena koja je sa mnom mora da shvati to. E pa dobro, da. Ako hoće da bude sa mnom. Polako, ljudi, može Plavuša se izbori za reč. Doktor, kako je najvažnije. Izvolite, Plavuša. Izvoli, Ivana. Poenta, ja mislim, vrlo jasna stvar. Ljudi treba da rastu jedno s drugo, da rastu zajedno kao ličnosti, kao emotivna bića, kao društvena bića, da prosto ti kad voliš nekoga, tebi je potreba da pomogneš toj osobi, da budeš uz njega, da budeš. Kad to prestane, kad jednostavno se podrazumeva neki odnos, kad više nemaš potrebu da se dokazuješ, da se udvaraš na bilo koji način, kad jednostavno ljubav počne da se podrazumeva, to je početak kraja. I kada više ne rasteš, kada jedna osoba ide gore, gore, gore u nekom duhovnom bilo kom smislu, a druga stagnira, to je početak kraja. A kad čovjek to primeti, pošto si to doživljava? Pa ove što stagnira, taj saplić, o tome se radi. Ja se slažem da žena dosta bitnu ulogu vrši u svemu tome i da ne treba baš da prebacujemo ove sa strane, da je stvari žena ta koja inspiriše muškarca. I zaista je muškarcu bitno da ima uz sebe. Da li je ona jaka, nejaka, da li je ona išta se bavi ili jednostavno čuva kuću, znači, apsolutno je sve jako vredno, ali da li ona njemu daje krila, da li ona njega inspiriše na bilo koji način da on leti i da on osvaja sve oko sebe, to je to. Ako jednostavno se to ugasi, podrška, muškarac žene daje krila podrška. Ali opet, izvinjavam se, molim vas, samo da završim misao. Ali opet, naravno, ne može to biti jednostrano. Znači, mora i ona imati sa druge strane motivaciju da ona za tog čoveka sebe daje i da mu daje krila. Znači, tako da mora taj krug ciklični uzajamno da rastu. Znači, da ona raste u bilo kom smislu i ona zajedno. I to je to. Kad više nemaš tu potrebu da se baviš svojim partnerom... Obično, kada čovek otkrije razlog zašto je brak prestao da postoji, on obično misli da drugi model braka je uspešniji. Da. Znači, malo pre smo imali priliku da čujemo da su različitosti, da je bolje da budu slični, odnosno da imaju slične potrebe nego da imaju različite. Kad ono nije baš ovaj tako? Vrlo je, ne možemo da idemo po jednom univerzalnom modelu, jer modeli su svi za sebe, jeli? Ja mislim samo da nekako čini mi se da u braku ne mogu da budu dve zvezde. A to je problem. Da je to mnogo veći problem. I kad se posmatrate i brakove slavnih osoba, kad vidite recimo Anđu
Anđelinu Jolie, kad vidite Breda Pita, kad vidite... Znači, kad vidite brakove gde je dvoje ljudi uspešno, kao da brak ne može da izdrži to. Kao da je to mnogo za brak. I svi osjećaju da će to kući. Mnogo zvezda na mesto, da. Mnogo zvezda, da. Ja se ne slažem. Kao, mislim da ga je teško u svakom slučaju očuvati. O tome pričam. Ovi pristala na Brad Pitta, pa makar to trebalo 3 godine. Dogovorit ćemo da se dođe. To je jedan deo priče, a drugi deo priče je uvek u tome koliko mi dajemo i koliko mi primamo. I koliko se ponekad istrošimo u davanju. To je drugi deo priče. Znači, ako imamo zvezdu u kući, jeli, imamo jednu zvezdu, pošto ovde imamo ovako sve impresivne ličnosti, jeli, ako imamo zvezdu u kući, onda se podrazumeva da postoji, da ona druga osoba će da uvek hrani ego zvezdi, da. Velika je stvar da ta druga osoba zaista uživa u tome. Postoje osobe koje u tome uživaju i mi imamo, videli smo brakove nekih čuvenih hollywoodskih zvezda gde su žene bile u senci. I brakovi su stvarno trajali do kraja života. To su ovaj... Paul Newman i... Jest. Ali su žene bile u senci. Mislim, znate kako, život je čudo. Život uvek demantuje nešto ili potvrdi nešto. Tako da ako gledate to, ja lično baš i ne volim to mnogo da čitam, ali imam psihijatrijsku tu radoznalost koja uvijek tera da ako ja postavim neku tezu da je ja sama opovrgnem. Tako da, najbolje je ja sama, bolje nego što život ima klijent. Uvijek može da situacija ili klijent. Samo imamo na vezi, dakle. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Hvala što ste zvali. Nema na čemu, ovako. Pošto sam ja imala lepo iskustvo u životu. Dobro. I prvi brak mi je bio takav da, bolje da vam ne pričam, da mi je dete otimano, slano u Skoplje, u Sarajevo, sa izvršiteljem sam išla iz Beograda, tad je bila Jugoslavija, i onda smo ga našli u Čačku, kad ga je izvršitelj istrgao iz ruke babe, on je ubacio ga u kole i znate šta mi je rekao sin u njegovi 3 godine, kaže, mama nije umrla, mislim Umaja, nana ide pa i sesu suke, mama umrla. Da se to nikad ne bi više desilo, ja sam se razvela. I ja sam doživotno rekla, ako ikad odlučim da rodim dete, ja ću ga roditi vanbračno. Znači, neću se udavati, ali neću dati ni ocu da prizna. Reći ću mu, jesi otac. Samo možeš da dođi, vidi, idi. Ako hoćeš da dođeš da ga vidiš, ako hoćeš nešto da mu kupiš, vidi, kupi mu, daj pare, ja sam imala stan i dan danas imam taj isti stan, imam i odličnu penziju sada, imala sam odličnu platu. Prema tome, ja apelujem da se žene ne venčavaju, pogotovo da ne daju da priznaju decu. Mogu nešto da vas pitam? Nije tu mnogo važno da ste venčali, niste ako imate deca. Interesuje me kako ste izabrali prvog partnera, a niste prepoznali da će vam se dogoditi to što... E, kad ste me to pitali, ovako, slušajte me. On je bio nekada profesor u 5. Beogradskoj gimnaziji, Dragan Čakarević, predavao je fizičko, bio je savezni trener kada je kaže 11 godina, to mora, kad ste me pitali, sad ću vam reći, i, mislim, ono, ugledna ličnost, da kažu to. Jeste. I medalje su imali olimpijske sa njime, da. Da mu vidite sada kako mu je grob, kako mu izgleda, bolje da ne idete. Nema ni više, nikomu nije ni savez ovih sportista, sportista, nikad mu niko nije došao da podigne spomenika kamo li bilo što. Znate na što liči? Pa nema ni slovo više na onom krstu. Vratite se na početak. E, ovako, pošto sam ja i pozdravljam sve žene koje rađaju vanbračnu decu, znači sposobne su da gaje svoju decu, ti dođi, vidi i, ja sam u pravu, jesam. Ne mogu da verujem. Ne, znači, to je bilo vreme staljinizma. Ako je tako, a tako je, tako su govorili, samo nešto da spita. Ajde na ovo mesto da stanemo. Koliko je bitno vama, kad ste rasti, da imate oba roditelja? Dakle, posebno devojčici, koliko je bitno da ima dobru vezu sa ocem i obrnuto? Znate šta, Vanja, moramo onda da se vidimo u 4 oka da vam kažem kakvi su mi roditelji bili. Ne, ja govorim uopšteno. Sad nije za priču. Znači, ne treba imati oba roditelja koji ne odgovaraju detetu. Ne, ja govorim uopšteno, dakle, izvinjavam se, nisam...
Pa onda sam je malo jasno i vaš ovaj odnos. A recite mi ovaj, jel dozvoljavate detetu da vidi... Ma kako ne, on dolazi i sa detetom ima kontakt, nikakvih problema nema. Ali nisam dala da uzme njegovo prezime, a znate zašto? Evo, otvoreno ću vam reći. On je nekada u Sloveniji, sa nekada u Ljubljani, veštačka oplodnja bila, ili tako? Sa svojom ženom je išao i nisu se oplodili. I on je napisao svoje supruzi, ajde da se pomirimo, imamo gotovo dete. Šta je to značilo? To je značilo da ga ukrade, ako dobije njegovo prezime, da ga ukrade i da ga nosi za Dubaj. Jel sam u pravu? Znači, bila bi ponovo krađa. E, zato apelujem da žene koje imaju, koje su situirane, imaju stan, nema potrebe da daju. Rodi, kaži mu, jeste, dolazi njegov otac, vidi ga kako ne, tamo on poslao da ga ne vidi. Ali on ima tamo ženu u Dubaju i ima ćerku. I sad, bitno mi je da je moj sin upoznao tu ćerku preko interneta, ja kažem, važno je, sine, da ti znaš koja ti je sestra. Naravno. Da sutra ne do... on je još rekao ni ćerki, ni ženi, da ima sina. I ja kažem, važno da ti znaš ko ti je sestra, da ne dođe do zaljubljivanja, a vi ste rodi. Gospodje, ova vaša priča je za roman? Da. Da, jeste, zaista. Pišite vi, nađite nekoga, mislim, stvarno je priča. A recite mi ovu temu, da se plaše muškarci ovako jakih žena kao što ste vi? Ne, da vam kažem nešto. Ja sam imala tako lepo ove detinjstvo i ove, ne znam se ko je bio bolji otac ili majka. I ne znam se da li je bolji bio muž. I onda sam rešila... Pa da, vi sve ne govorite ironično u stvari, jel? Molim? Vi govorite ironično, jel tako? Pa da. Ne vidimo znake ovaj navoda zbog toga. Recite, nastavite. Pa da vam kažem nešto. Moji roditelji nisu želili drugo dete. Evo, sad ću vam reći. Nisu želili drugo dete. Majka me je morila glađu, nije mi dala da jedem, a svojoj starijoj čerki je rekla, ti ćeš da sediš i da gledaš kako nas dve jedemo. Evo, sad ću vam otvoreno reći. A dragi tatice, kad sam bila prvi osnovne, znači prvi osnovne, rekao mi je da donesem knjige u kupatilo, da stavim na korito, pošto je onda bilo loženje, ono kazana, i da sagnem se nad kazom, ja sam se sagla, ništa se ne dešava, okrenem se, vidim, a on drži nož da me ubije. Je vam sad jasno? A ja, gospodin, ovo mi se vidjela kao da ste... Jel vam jasno sada? Sve mi liči kao da ste sanjali, ovo je strašno što ste pričali. Pa ja vam pričam i onda sam rešila da mi bude mir u životu. Ne, ja ću ga roditi, evo. On ima kontakt sa ocem, nikakvih problema nema. Tako da on čak mislio da tuži za očinstvo, a ja sam rekla, ja ću reći da ti tuži, ja ću reći da sam bila s tvojim bratom. Nisi tenka. I on nije tužio, odustao je. Hvala, gospođe, hvala što ste, ne znam ako vam je lakše što ste ispričali ovo. Mislim da će mnogi razmišljati, mnogima neće biti lako, tražit će u svojim životnim pričama bar odlomke onoga što ste rekli. Hvala vam zaista veliko. Ovo je video ovako kad čuješ. Da, to je dokaz ono da postoje tri profesije koje se nauče, moraš da se rodiš za to, da budeš dobar roditelj, da budeš vođa i da budeš psihoterapeut. To su te tri stvari koje ne možeš da naučiš, rodiš se sa tim ili teško je biti dobar roditelj, malo ima dobrih roditelja zapravo. Dobro, pošto gospođa nije rekla ime, možemo da govorimo o tome, kako ti objašnjaš ovu priču? Dakle, njen sad odnos prema muškarcima pre sve. Pa, dete je otac odraslog. Da, da. Jel da, vrlo neobično. Ali dete jeste otac odraslog. Naravno da neko ko ima ovakva iskustva u detinjstvu, on je psihotraumatizovan i teško je da on napravi bilo, teško je da napravi neki odnos koji će biti pun poverenja. Da. A brak je odnos... Uopšte, svaki ljubavni odnos je odnos koji zahteva prevashodno kao prvi uslov poverenje. Tako da je ona... Ali ovo, tako razmišljati matematički, ja ću uzeti nekoga, napravit će mi dete, baš mi briga, mora da potpišu da ga ne vidi, to je ovaj... Pa to je malo fatalistički, da ne kažem fašistički. Iz ogorčenja. Da, prosto iz nekog odbrambenog mehanizma, da. To je neka otimačina, tu se nešto dešava na nekom psihičkom nivou. Prosto mislim da ljubav, brak, porodica, to ne funkcioniše po principu razuma u svakoj situaciji. Mislim, poželjno što kaže doktor, kad si mali, prvo šta naučiš i zašto moraš da imaš tatu, ja bi se nadovezala na ono tvoje pitanje koje si postavio gošći, a to je da, ok, mama daje život, ali tata daje sigurnost, daje stabilnost i tata trasira put budućim muškarcima u životu, šta ćeš tražiti, kad si žensko dete, barem ja iz moje vizure.
Ja kad ne znam šta ću u životu da uradim, ja pomislim šta bi radio moj tata i nikad se ne pređe. Isto kao što imam situaciju šta bi u nekoj situaciji koja je nezavitna, šta treba da uradim, šta bi neki ološ uradio jer on sebe neće prevariti. Tako da prosto, ali kad pričamo o porodičnim odnosima, mislim da dete mora da ima oba roditelja. Kako tako? Prosto naravno ne pričamo o situacijama gde je neko u zatvoru ili neko nenormalan ili već to otpad društva, mislim, ono otpad rashod kvar, ali kad pričamo o normalnim porodicama pa i razvedenim, rastavljenim porodicama, treba da viđe oba roditelja. Dete nema ništa s tim što se mama i tata više ne vole, ali su oni i dalje roditelji. Naravno, naravno. Kako se to reši, Ivana? Sad mi je u glavi nešto vezano baš to što si pitao sad ovo kako ta žena koja definitivno ima traumu i neki... Obeležen je život potpuno... Pa neki loš odnos njenih definitivno roditelja je uticalo i na naravno njen odnos prema daljem životu i onda to ide sve u krugu u svakom slučaju i onda ona sad to dalje želi da prenosi opet nekim mehanizmom odbrane, sad ću ja sama, idemo ovo ono i u tom smislu. Ali mislim, nije to put. Nije to put, mislim da je smirenje. Ona mir treba, ili bilo ko, svi mi, u svakom slučaju, posle svih bura koje definitivno svakoga strefi. Znači, moraš mir da nađeš neki u sebi, da definitivno se resetuješ, da sve to ostaviš za sebe i da iz mira onda kreneš dalje. Nije ni za to dete, ni za nju u daljem životu rešenje da sad iz inata nešto radi. Da bude stalo sam. Sad će onako, sad će... Ima iz bojkota. Samo se duplira, samo se nastavlja ta ista priča dalje. Samo se duplira, multiplicira i nove nesreće iz nesreće se rađaju. Mislim da to život u prošlosti. Nije to rešenje. Resetuj, stopiraj, čao. A koliko je to teško da ide izaći iz toga? To ne može bez stručne pomoći, jel? Ne može. Ne može bez stručne pomoći zato što te traume koje su iz ranog detinjstva, one obeleže čitav kasni život. Većina psihotraumatizovanih u stvari nije u stanju da oformi interpersonalne odnose generalno, ne samo bračne. Tako da bez nekog terapijskog pristupa teško tu može bilo šta da se uradi. Reci, reci. Možda njoj reći da oni nisu znali bolje. Znači nije do nje, nije ona razlog zašto su oni to tako radili, nego oni jednostavno nisu znali bolje. I to je to, nije do nje. To nije opravdanje, nisu znali bolje. Nije opravdanje, ali njoj znači kao informacija da nije do nje. Znate kako, ljudi su... I onda nek ide mirno dalje. Ali ljudi teško opraštaju, znači oprošta je možda najcentralnija kategorija, a to je nešto što je u stvari najteže. Mi možemo da kažemo, oni sigurno nisu mogli bolje. Prosto svako se trudi koliko može. Ne, meni je nož koji se vreme u glavi... Ma strašno. Nož u ruci iznad... Miki, vidim da se rastužio, da smo... Stvarno, dolaze li ti ovakvi kod tebe, hoće da... Često, ja imam često upravo jedan istovar emocija, ogroman, kod frizera. Kod tvojih pacijenata. Da, da. A mislim, da. Svako ovdje ima svoje pacijenata. Na mom kanabetu. Da, da. Kako, recimo? Pa mislim, gledaj, ja sam prosto vrlo talentovan na tu temu da... Umeš da slušaš. Da pamtim svaki svoj razgovor sa svojim klijentkinjom. I to je za mene jedan, ja inače, ja slabo pamtim imena, inače, vrlo sam slab pri tome, tanak jako u tome, ali neverovatno dobro pamtim te razgovore. Onda vreme gde stanemo oko, ne znam, ono, vakcinisala je psa, i onda znam ime i psa, i koja je vakcina, i zbog čega je primljena, znam sve. Onda žena je impresionirana, stali smo na ovom, to evo ga ovim, šta evo, kao da neko... Možda mu se sviđa, pomisli ona. Ne, ovo je pravi psihoterapeut, definitivno. Frizeri i ginekolozi su pravi ženski psihoterapeut. Da, i možeš vam verovati na reč. Da, pojenta u stvari u tome da se žena poverava svom frizeru do granica da ne možeš da zamisliš dokle to sad ide, recimo. Aj, pokušaj da me ubediš da ne mogu da zamislim. Evo, recimo, promenila je broj svojih implantata u grudima i da mi pokaže, na primjer. Recimo. Ispriča mi svaki detalj, recimo. Ispriča mi kakav je veš kupila, pokazuje mi. Znači, bukvalno, do granica da ne veruješ. Sestro, slatka, i da ti pokažem. To je dokaz da je Freud bio u pravu kada je kosu tretirao kao seksualni simbol. Pa dobro, da. Znači, Freud. Kosa je seksualni simbol. Isto, zato ja kažem da i kod ginekologa i kod frizera se dešava isto. S tim. Mala kosa, velika kosa. Ovo duže traje. Ceo tretman duže traje. Ceo tretman duže traje kod frizera i mislim da su
bolji psihoterapeut i frizer. Znaš što mi interesuje ove priče? Interesantne su mi ove priče. Pa dobro, zato si mi pozvao. Pa da, molite. Zato si mi pozvao. Ali sad mi ovo interesuje. Da li možeš ti, dakle, dođe kod tebe dama i da izađe, da sam i ne znamo kako je on ušao, da izađe toliko jača da ne smije da je priđe. Ja moram da, pre nego što ti bilo šta kažeš, da kažem kao kod svakog dobrog terapeuta, tako i kod frizera i kod psihoterapeuta ili psihijatra, bitnije je da izađe srećeni nego što je došao. Pa to upravo pitam. To je čitava filozofija, mislim, gledaj, ako se slažeš. Pa naravno, vidi, meni je ovde jako važno da skeniram, ja puno čitam na tu temu i obrazujem se na temu. Imam, recimo, sad mi je nova jedna izazovna varijanta, hod, govor tela, prosto uopšte. Puno se bavim time, čitam o tome. I sad radim na tome da ta žena koja uđe, recimo, s palim ramenima, koja uđe sa nekom tašnom koja je na jednom ramenu već pala, koja drži, pridržava je rukom, gde nije bitno ni usedi u kaputu, znaš koliko sad, to znaš da je krajnje vreme, jel? Znači, i onda idemo u neki razgovor uz kafu koju ona voli, uz neki, ako je prvi put došla, to je razgovor koji traje bezbroj sati, znači to traje, ko je, šta je, čime se bavi, lagano, imam vremena, svo vreme ovog sveta za nju. Ako dolazi 20. put, ja znam baš sve. A sad recimo, na primjer, sa mediuma prešla je na large, veš, vidim da se ugojila, ja samo kažem large. Kako vidiš, pa kao? Znači, svaki detalj, jel? Sestra slatka. A si ti, tebi jako interesantno. Pa, Vanja, čuješ. Čekaj, ovo isto važi za žene svih uzrasta ili... Pa svih, naravno, bre, šta ti? Ma ne, to bukvalno od baka do klinki. Svaka ima svoju muku. Pa svaka ima svoju centralnu koju ima da ti kaže, svoj istovar. Svoju veličinu. Ja sam jedno skladište. Vidi kako Lilja posla prosla. Ovo će ti uzeti lebu, Lilo. Definitivno. Definitivno. Ja bih mu savjetovala samo da ipak napravi setting situaciju. Ne valja da imaju pre mnogo vremena. Nikako. Znači... Pa dobro, do 8 uveče. Onda sam obično gladan. Onda možemo i na večeru, mislim. Da vidim taj veš kako je stoji, recimo. Da li onda oni već gube granice? Šta, jel se događalo to? Pa jest. Pa zato si i razveden. Koliko ja mogu da vidim, ne? Pa ne, zbog toga. To je jedan od uzroka. Dobro. To je jedan od uzroka. Ivana, kako si ti kada daš kod frizera? Jer si zahtevna mnogo ili... Pa ne pokazujem veš. Nisam došla dotle još. Uglavnom su ženske ove frizeri, tako da... Da, frizer je žena. On je fantastičan stvar, ali za sad ne traži ovo. Dobro. Tu vrstu skeniranja. Idemo sad na jednu kraću pauzu, pa ćemo se vratiti i nastavimo malo oštri razgovor. Moram reći da me ova gospođa, onaj me gospodin nasmejao, stvarno sjajno. Bilo mi je jako drago što sam čuo tu priču, ali i ovo se događa. Pa to je život, vidiš što su dve strane. Ovo je život na kraju. Ono što si lepo rekao o autoputu i putovima koje se zade. Idemo kratku pauzu. Poštovani gledalci, ako nas gledate od početka emisije, hvala vi koji ste sad uključili, hvala i vama, a vi koji ste nas gledali, nemojte da odustajete, bit će interesantno i sada, dragi gosti, evo pričamo malo muško-ženske odnose, a to sam malo da vas vratim na onu glavnu priču kako smo krenuli, dakle, da li se, evo, Miki, jesi imao ti kad se vrati život unazad, jesi se plašio da priđe ženama kad ti ono, ajde sad idemo zbog njene lepote recimo, pa nekad zbog neke žene zato što je moćna, pa se plašiš i jaka, je li tako, kao ličnost, pa ne smiješ da priđeš. Pa ne, nemam taj problem jaka kao ličnost. Ne sad ti, taj, da si imao. Meni se inače sviđaju žene koje su jake kao ličnost. Dakle, to je meni inspiracija velika. Drugo, ja ne doživljavam ženu kao prosto protivnika, nego kao isti dres. To mi je jako bitno, jer ta celina, ta homogenost, u stvari me privlači da zajedno sa ženom. Dakle, ta vrsta mi je vrlo bitna. Tako da što je ona jača od meni još interesantnija zapravo. Aj sam zaboravi na tu divnu nauku što si pričao, šta ti se događalo u životu? Ja sam puno puta imao situaciju da još koklinac... Jesi pobegao nekad? Pa mislim, čekao sam ispred... Jesi ti, ja sam ispred. Imao sam i zvižduk svoj, imao sam sve, znaš. Komšije su znale zvižduk više nego što je žena znala, ta devojka i tako, ali pa dobro. Jeste posipali vodom, jel? Pa dobro, i njen tata i svašta, ali dobro, znaš, ali bez, mislim, upravo je upornost, to skrenjenje ka tom fokusnici. Ne, nego uporni, ili tako? Pa da, da. Okej. Ja se izvinjam za glagol koju nisam izgovorio. Da, dobro, to je to. Ipak je televizija. Ivana, jesi ti primetila da se ljudi, zato ti si na televiziji, i sad da se plaše da ti priđu zbog toga što ti sad nešto predstavljaš? Više puta sam to primetila, čak i od nekih jako bliskih ljudi koji me znaju, recimo, u trenerci u patikama i sa kojim odem u šorcu na kafu i koji mi dođu u emisiju.
I sad ja se tu popravno neke štikle. Mislim, pričam stvari koje su stvarno opipljive, koje su se stvarno desile. Ne pričam nikakve bajke, niti nešto što je imaginarno. I znači, ja onako visoka sad, odjednom imam 2 metra i dođe gost i kaže, jupa, mene strah sad da pričam s tom. A gledam ovako, kažem, pa šta da radim? Ja sad reku, sedi tu malo, aj popi vode, imamo šećer, imamo sve. Kaže, ti ne kapiraš kako ti izgledaš dominantno. Pritom ja nisam njegova ciljna grupa, muškarac je u pitanju, znači, muškarac koji voli muškarac. Ja kažem, da li je realno da ja tebi toliko delujem zastrašujuće? Kaže, majke mi deluješ zastrašujuće, nekako autoritativno, preko neću da te bijem, pobogu, pitam te sva pitanja, znaš sve odgovore, znaš, mislim, nije ništa. Pričam da to nekad može, cela ta fama može nekad da izgleda, ne sad ja sebe ne doživljam, kao nešto ekstremno popularno, ali čuvena magična kutija, pa znaš i sam koliko ljudi te zaustavi da ti nešto kaže, ako se pre toga niste sreli u životu. Ume malo da napravi tu zvezdanu prašinu koja ljudima uđe u oči. Jedno, da, prosto deluješ drugačije, deluješ neuhvatljivo, deluješ da ti nešto posebno sad, mislim, niti si šta posebno, niti si drugačije od ostalih ljudi. Ali prosto čovjek u nekom trenutku i mora malo da napravi zid, čisto da mu se ne bi peli ljudi na glavu. I onda kaže, on je uobražen, onda ja se zvezdan kažem bolje, da budem i obražena, nego da mi ljudi skaču po glavi i da misle da mogu da me zaustavljaju na ulici, da priča svako ko šta hoće i da prosto da ti nekako tvoju energiju troše. Da. To je taj štit što doktorka govori. Ali suštinski, ja mislim da sve žene koje, ajde, rekli smo, dotakli smo se sada žena koja rade na televiziji, da sve žene nekako znaju pred kim će se otvoriti, a kada će staviti zid. Naravno, da ako je preko puta tebe neko prost i neko ko je uslovno rečeno glup i sa kim ne želiš da promeniš više do dobar dan, naravno da ćeš se kiselo smejati i napraviti zid, da ne vidljive nego kineski ako treba. Znači, prosto, nećeš dati svakome da uđe u tvoj svet jer ne pripadamo svi istom plemenu. Slažem se, potpuno. Mislim da je tu negde malo, onda kao jake žene, a dešava se recimo da su danas, ovo što smo rekli, samostalne žene, u problemu da nađu adekvatnog partnera. Neće da se cimaju. Pa neće da se cimaju muškarci. Ja sam do to... Pa neće, ozbiljno. Neće se cimaju. Pa što što reče žena? Evo, zašto žena recimo ne izabere jednog muškarca koji joj se dopada? Pa zato što on pobegne. On pobegne kad ona krene da ga muva. A nije onda on i taj, onda nije on za nju. A nije, ali prosto to treba objasniti ego te žene koja uporedo vodi firmu, ne znam, ima zaposlene, vozi auto, ne vozi samo avion, recimo. Kako je tamo neki Bezveznjaković neće? Znate, kakav je to udar na ego? Ja imam puno drugarica koje su u sličnim situacijama bile. Prosto to se ne priča, ali to se zna u našem kružoku. Ali ti znaš da smo mi svi muškarci, kad tako neka lepa žena prođe s nekim, kaže, gde nađe onog kretena? Da, idiota ili ko je njen. On je idiot i kretena, niko od nas nije smeo da je priđe, u stvari. Da. I sad ovaj... On je u stvari vrlo jednostavno. On nema šta da izgubi, jel? Pa pita, ko pita ne skita. Ne, ali stvarno mislim da je u pitanju zabluda. Jer ja verujem ako žena zna milion funkcija da obavi u životu u toku dana, da sigurno zna ko je za nju. E sad je problem što možda ne zna u tom datom trenutku da emituje prave signale da postane samo žena, da se spusti. Može to da bude problem. Ovo je interesantno, Ljudo. Biti samo žena i... Šta kažete, doktor? Kao da si odvojila ono... Doktore, šta mi je? Da, kao da treba odvojiti tu funkciju žene od svih drugih njenih dostignuća. Da. Od njene uspešnosti u poslu, od... Nedodirljivosti nek da. Ja mislim da to generalno nije neophodno. Onaj koji će prepoznati, on će prepoznati, onaj ko neće. Ali ovo jeste činjenica da te uspešne žene često meni se, imala sam prilike da vidim, nisam rekla baš da je to princip, ali često imaju veze i ostaju u braku, na primjer, za mene nisam primetila da su nešto superiorni muškarci. Imala sam utisak... Možda je to grupacija koja ima vremena da ju se njoj posveti. Zato sam malo pre pričala o 2 zvezde u jednoj kući, jer svi ljudi koji su uspešni, oni za taj uspeh, obično nije dovoljna samo jedna osoba da gura, to jest on sam. Obično taj uspeh gura i neko sa strane koga mi ne vidimo, to može biti ili muškarac, ili žena, ili nije džabe priča o Pigmalionu. Znači, za žene. Prosto, a češće je, recimo, u našoj patrijarhalnoj kulturi, češće je situacija da u stvari jedna žena radi iza. Lidija je malo prepominjala situaciju da je žena u stvari vrat koji okreće mušku glavu. To je deo patrijarhalne kulture gde su se imale i očekivanja da u stvari žena radi na stvaranju, kako da kažem, jedne predstave muškarca koju on treba kroz vreme da pruži svetu. I na kraju nije džabe i ona rečenica, kad su žene ljute, ja sam čula tu rečenicu, kaže, muškarac je škart 2 žene.
Znači, nus proizvod. Škart, dve žene. Jedna je majka, a druga je njegova sopstvena žena. Znači, da je neuspeo proizvod. Ja ne mislim uopšte da on ne uspeo proizvod. Ja mislim da... Ali zamislite tu rečenicu. To onako ljudi. Fantastično. Nije uspela da ga napravi od njega pravu osobu, ni majka, ni žena. Znači, da on opet ostao... Eto. Škart. Ovo mora da zapamti. To je baš onako... Pazi, ovo je velika stvar što smo čuli danas. Šta, doktorka, ovaj, bolje, koliko treba platimo za ovo? Znaš, malo se sad pribojavam, nisam platio školu, školu moram da platim, svakako. Znaš, malo mi frka. Jedino što to žene govore, naravno, u mržnji, to je... To je govor mržnje, to nije govor. Ja mislim da je reč samo o strahovima. Ja mislim da je reč o strahu. Svi treba da budemo malo više slobodniji, malo više prijemčiviji, malo više duželjubiviji, malo više sklonjenih dogmi. Da bi cela stvar funkcionisala. Jer ne može da funkcioniše ako je svako stavio štit i naoružao se protiv. Dakle, šta ima ovaj da mi ponudi? Dakle, kojim autom je došao po mene? Dakle, to je sulu, dobre ljudi. Mislim, što kaže jedan naš poznati, ne bi da imenujem, kaže koliko košta jedno vaše oko, sram vas bilo, džabe ste ga dobili. Da. Dakle, mislim... Da, je fantastično. Znači, strašno. Ovo kosaš kartu je morat zapamtiti. Strašno. Dakle, poenta je u tome da se cijela stvar odvija samo neposredno. Jer to je, mislim, ja mislim da je sloboda iznad ljubavi. Prvo je sloboda. Da bi uopšte mogao da funkcioniše, ljubav mora da bude slobodna. Ne može biti pritisnuta. Dakle, sloboda u pristupu, sloboda u mislima, sloboda uopšte u govoru, sloboda u osjećaju. Samo pusti. Samo pusti. Ako idemo i ako nam ide, ide nam. Ako nam ne ide, ne ide nam. To je odlično rečeno. To je odlično rečeno i meni se veoma dopada što jeste sloboda, jeste iznad ljubavi, ali ljudima samo daj slobodu, pa ćeš vidjeti da ništa od nje neće učiniti. Dobro, u propast. Slobodu cene samo one koje nemaju. Samo one koje nemaju, oni znaju koliko je slobodu cene. Dobro, kažem, koliko košta jedno oko, sram te bilo. Da li će sloboda umeti da peva kao što su sužnji pevali u njoj? Branko Mikvi sve je rekao. Lidija, ispade da su bili samo škartovi u tvojom životu. Škartovi majki, ti misli dozvola da budu tvoje škarte. Ne, tamo posta. Čekaj, kako tamo posta? Gde čovjek, bila si dokazano Miss Šarma svetski i Miss Inter... Internacional, Miss International. I to u Japanu, pasi. I ti se vratiš... Ja se vratim i ništa. Ne, stvarno... Pa dobro, ja sam da bila i suša mlada da bi se od tada udavala, nebitno. Ali prosto ja sam imala neke zdrave veze, da kažem zdrave, ima sam prosioci, ja sam uvek umala da se šalim, imala sam kuticu koju sam najviše imala veliko prstenje, Julia Roberts je malo dete za mene. Pa dobro, pa... Prosto je samo stvar procene, ali ja sam shvatila, imala sam duge veze i bila sam u dugim vezama. Ali, verovatno, da uvek postoji nešto što ti daje neko saopštenje, taj univerzum koji se povezuje i ta neka energija, da je dobro što sam se razišla, da to ne bi uspelo. A čekaj, otkud tada se gleda? Rečenicu koja glasi, to je tada bila istina. To je tada bila istina. Da. Za bilo šta, i za život, i za brak, i za... Znači, u tom trenutku je to bila istina. Ako se osjeća srećno, ako ne, onda je pogrešno. To je lepa rečenica i umirujuća. Kao što kažete, to je tako sada. Isto. To je tako sada, a šta će biti za... 10 godina, 15. Znači, to su te lepe, umirujuće rečenice koje su... I se kaješ zbog toga? Ne, ja se nikada ne kajem. Pa to kažem, znači, tebi je dobro. To kad ti kažu, ja, i se kaješ zašto si bila sa njim 9 godina u vezi, sad je pokojni, naravno. Ali, naravno... Znači, škart je ipak, kako god okreneš. Ne, naravno. Ono je veći škart. Pogrešila se, ja se izvinjala naravno. Dobro. Ali, naravno da se ne kajem. Prosto je to jedan period života koji sam ja divno proživala sa tim čovekom i bilo je na lepoj vezi. I zdravoj vezi. To je to. I najlepše se... Ali sam... To je prvi moj primer tada da sam shvatila da neke stvari ne mogu da funkcionišu i priznala sebi da ne treba ništa na silu raditi u životu. I da ništa nije toliko fatalno da moraš i da trebaš sebi da priznaš u stvari da više to ne može da funkcioniše. Ja se, evo kao sad mi slika ono Terazije, hodala sam Terazijama i odjedno sam shvatila da ja više nemam emociju prema tom muškarcu. Gotovo. Znači, ne postoji više ljubav. Ovo je tužno za nas muškarce. Pa da, to je sreća. A 9 godina sam bila u vezi. Ti znaš bar. Ali prosto sam sebi rekla šta ja više tražim sa tim čovekom.
Šta će on u mom životu ili ja u njegovom životu ako ja više nemam emocija prema njemu? Pa nisu mislim svi za da brak. Neki zdrav raskid veze ili braka, ili braka zdrav raskida, ako ima decu da ne trpe deca, da je mnogo bolje nego biti u nekoj nezdravoj sredini. Mislim, funkcioniš sa ti u nekom nezdravom braku. Sada ovako da te pitam, smo pričali o to moći i nemoći. Mm-hmm, moći i nemoći. Biti moćan muškarac, to ti je, dakle, možda budeš fizički jak, ili tako, pa dostaješ. Da, da, šta znači ali danas ovdje ono vreme, muškarac. Mene je interesuo, mene da se vratim, pošto je interesantna priča, kad se bilo u Japanu, tamo je bila naša delegacija Stane Dolanc, dobro. Ne moguće da te ne pitam, da li je Stane Dolanc poželeo, recimo, da te upozori, da te izvede negde na večeru ili tako? Ma naravno, pa vidi, mislim, prvo Japanci izuzetno mnogo vole i cene taj svoj izvor. A naša delegacija, kada je dolazila tada u Japan, znači išli su iz Mongolije prema Japanu, imali su naravno svoje konferencije, otvarali su sednice i pri svakom njegovom gostovanju na nekoj sednici u nekom gradu Japana, prvo su mu čestitali na pobedi Jugoslavije. On ne zna čemu se radi. Pa nema čovjek pojma čemu se radi. Znači, ali zna da je super. Da, kad je došao u Tokio, prvo što je postavio pitanje ambasadoru, našem tada, neki gospodin Miro Krejačić, njegova žena Vanda i jedni drugi su pokojni iz Zagreba, Zagrebčani su bili su tada ambasadori u Tokiju. Ambasada je bila obaveza da napravi prijem posle izbora zemlje koja je pobedila. Prvo što je pitao je gde je ta naša lepojka, daj da vidimo svi mi čestitaju, ja nemam pojma. Mislim, eto. I ja sam stvarno imala prilike da se upoznam sa njim, da postavi celokupnu delegaciju, da me pozdrave, da pošaljem svoje fotografije mami u Beograd, naravno da vide pre nego što se ja vratim. Ja sam ostavila još mesec dana. Sad tolika je bio zvezda Dolanc da si poslala mami fotografiju. Pa naravno. Ja vidim, nisam znala koja je bilo Vibera. Da. Moj tečaj je sada govorio, kada sam se vratila, moj tečaj je govorio, pošto mi je uvijek tepao tako, kaže, mala Mica sigurno nije znala koja je čovjek kad je po njemu poslala fotografije. Mislim, pa... On ti dole kao kurir fotografiju. Da, kao kurir fotografiju, kabinet Santa Dolanca, moja mami. Ajde, da je on traže nešto tebe? Kad sam došla, da. Kako, na koji? Pa, kako na koji način, pozivao me na večeru, da izađemo, nudio mi vilu na Dedinju, zlato starih Inka, imaš ti u jednoj svojoj knjizi o to. Dobro. Bila si u Biserima, pa znam. Pa da, staro Inka, da idem u lov sa Titom i sa njim, i ono tvoje čuveno pitanje. Ima si dimu tada emisiju, stvarno moram da kažem. Pitao sam a šta bi, koga bi ulovili? Znaš što ona rekla? Pa mene, naravno. I zato nisam išla, da. Iz ovog ugla i sada... Cekaj, jesi ti kaješ što ti nisi prihvatila? Ne, evo, upravo sam to htjela da kažem. Nikada se nisam pokajala, mada ima naših koleginica koje su tada iskoristile te svoje momente i udvaranje gospodina Staneta Dolanca. Dobro. Da, izvrše neke vrlo bitne stvari u životu. Ja to nisam uradila i ni danas dani se ne kajem zbog toga. Cekaj, ali se kaje tvoja mama zbog toga? Ne, ni slučajno. Ni slučajno, tamo posle. Ja sam potpuno drugačije vaspitavana i potpuno sam drugačije rasla u jednom svetu žena. Ja nisam rasla uz oca, tako da nemam figuru oca. To je taj odnos prema muškarcu s kojim si ili nisi, ali mi nije smetalo. Bile smo žene i bile smo jake kao žene i jedna drugu smo podržavali. Moje pokojne bake rano su ostajale udovice i tako da sam ja navikla na potpuno drugi način života, ali su bile, ajde tako da kažem, za svoje vreme izuzetno jake, snažne i moćne žene. I to su prenele na mene. Znači, meni nije bio potreban jedan muškarac koji će me zaposliti, učiniti, dati. Ali onda se ne čudim što su bežali od tebe. Ma ne, pa nisu bežali. Ajde, sad odgovori. Evo, odgovori mi odmah na pitanje. Evo i Miki i ti. Ti mi postaviš pitanje da se plaše lepi žena muškarca. Pa se plašite lepi žena? Ja se ne plašim. Pa ja ih pravim. Vanja oženio lepoticu Beograda. Evo, ko mene dođu ove koje nisu lepe, izađu koje jesu lepe. Jesu lepe. Misliš šta znači lepa ili manje lepa? Pa mislim, sad da kažem. Estetski prihvatljivo. Ti si oženio lepoticu. Počekaj, to je relativno. Ne, šalim se. Ne, ali ovo, zaista si, ali si osjećala to, pričate s drugim stvari, ajde, ovo je davalo mu moć politika, a da li si to osjećala, recimo, kad izađeš negde sa drugaricama, da vidiš da ti, ja znam da se osjećaš to ono da ti neko ne prilazi zato što te prati taj oreol lepotice, je li tako? Da, bilo je toga i sećam se da su mnogi poznati ljudi ovoga grada iz estrade, iz govorili kada smo bili na nekoj pokojni Mića Minimax i ja u Frankfurt smo išli, vodili smo neku emisiju tamo i proslavu, pardon, na emisiju
išla je grupa pevača i sad jedan između ostalog je rekao: Bože, koliko si ti bila lepa, Lidija. Al bila? Ja sam se, da. Pa ne, govorio je da. A što mi je to prošlo, sajde, sad citiram njega. Kaže, ja sam se prosto plašio da ti priđem, da se upoznam sa tobom. Jesam ja pravo da... Što nisi prišao, kakve to ima veze, zašto nisi... Hoću da ti kažem, ljudi se, ne znam zašto, ljudi se tripuju, ljudi se tripuju, razmišljaju pogrešno prosto. Pogrešno, potpuno razmišljaju. Mapa nije teritorija, ono što mi se da je istina. Biće mi neverna, ko zna da će da ima ljubavnika pored mene, da će da ima još jednog muškarca. A ću se ja pitam Ivanu, kad vidiš tako neko gleda u kući, ne vidiš tako neko ko ne sme ti priđe, šta ti razmišljaš? Pa zavisi ko je. A priđe mu ona. Nije baš pojenta da svako prilazi svakom. Uzmi sve što ti čuti. Mislim, muškarac treba da bude mudar, pametan i sam da proceni. Ali primetite vi ovaj da se neko plaši. Da li on u stanju da priđe, da li ima smisla ili nema smisla. Tako da mislim da se u tome krije u stvari filozofija zašto neko ne prilazi. Ovo mi te se primetite li vi da neko ne sve da vam priđe? Pa naravno. Primeti se, naravno. Pa dobro, naravno, da. I šta mislite, da je Šonja ili... Pa ne mislimo ništa, brate. Ne, nije ni zaslužio da kada ne... Pa ne, nego prosto se ne udubljuješ pretarano, ako te ne interesuje, ne udubljuješ. Ma kažeš, ma mislim, prosto nije moja krvna grupa, nemamo emocije, nema nije mi prilaziš. Čekaj, sam pitao mi Liliju, ovo je ispravno što me da? Nije, ništa nema veze. Ja sam se u trenutku setila jedne rečenice jednog mog pacijenta koji je rekao povodom prilaženja žena, kaže, lepa žena je kao vinograd pored puta, svako voli da svrati. E, pa to je ta greška. I to, on se nije oženio sa lepom ženom. Ko čips u crkvi, da. Pitala sam ga, vrlo je bio onako izuzetno lep čovek, prelep čovek, i onako, i onda je to dao kao objašnjenje. Ovo je treća, s koju se zapamtio, zona je dve, zona je dvaš karta. Ima i za čips u crkvi. E, ali tu je se otvore odmah ono tvoje, što si ti rekao, kada sretneš lepu ženu, a vidiš pored nje nekog muškarca, pa kažeš, vidi ono što radi sa ovim. E, to je upravo ovo. Zato što je on jedini imao hrabrosti da priča lepu ženu. Ali nikad ne zna šta spoji ljude. A i šta spoji ljudi. Da, lepota nije jedini model. Ma kako je to? Čak je najređi. Šta je uopšte lepota? Čips u crkvi, kaže, lepa žena i to sve, kaže, je kao čips u crkvi, svi kao nešto prevraću očima, vidi, a ti bi malo da probaju. Kad škuška onako. Šta smo i ti čuli neki danas ovdje? Puno, učio sam toliko da je to strašno. Sad vrši edukacija da držam iz druga. Morate paziti, mnogo je detalja, moram na YouTube da premotam malo. Razgovarati. U stvari, bolje ćeš razumeti ove dame kad ti dođu. Pa nemo, sad sam, znaš, gde sam sad? Sad ne hodam po zemlji koliko sam već. Kad dođu na kanabe. Nova knjiga na pomolu. Pa gde, kanabe sad produžim samo i... A sad ovo baš kad smo kod tebe, bilo bi štete da ne iskoristimo. Šta sve doživljavaš i kako ubediš one koje dođu sa jednom idejom, a ti znaš da im to ne odgovara, ne odgovara likom, ne odgovara ličnosti. Bavim se njome, više razgovaram o njoj, konkretno način života, ko je ona, uopšte kako funkcioniše njen dan, u kakvoj sredini živi, šta je zapravo ta frizura znači, koliko zapravo će ta frizura uneti nečeg novog, zapravo zbog čega je zapravo i došla. Nije ona došla da odseče kosu da bi bila moderna, ne, ona je došla da nešto uradi, je najjeftinije, najbrže digne ruku na sebe, ta je dopali po kosi. Evo recimo, kad bi sad njih četiri analizirao ovde, ili bi plakali od sreće ili od drugačije. Znači, evo. Ajde, pa ne čujemo. Pretnje. Čuješ li? Mislim, jesi sad čuo ovo? Eto. Biti oprez, lavina. Eto. Dobio si pretnje, dobio sam pretnje od sve četiri. Da. I smeh na kraju. Ali da ozbiljno shvatiš. Ne. A pazi kako je to lako kad uđe muškarac. On te pogleda, kaže, keca ćemo ovde, ovde ćemo odvoj. Ovdje nemoj da ti ovaj muškarac se šiša, muškarac ide kod frizera da skrati kosu, mu kosa smeta, a žena ide kod frizera da napravi frizuru da je ulepša. Dakle, jedna potpuno druga filozofija, apsolutno nema dodirne tačke. Ovaj svet muški ima potpuno drugu filozofiju. Sva četiri migavca matori može ovo samo se izudarati sa strane, a ova ovako nije provjela 3 sata, nije ni bila kod frizera. Mislim, ne zato što ja hoću brže, ne, nego mora, kako, tamo, pa kako, nešto sam platila ovoliko, nego čoveče, daj mi to, pa si lud, pa zašto sam dolazila je ovoliko, daj drugu kafu, daj o čemu se radi. Ja, gospođo, vidim, vas pitam nešto, ide odmah redom, malo se premotava, malo štampa. A čekaj, tebi isplati onda to, to traje ono šišanje, da nas može desetoricu da oguliš i da uzmeš pare, a nju... A ne, ali meni je to toliko zadovoljstvo da ne mogu ti objasniti. A nema taj doživlje. Ne, ali vidi, taj doživlje, ja bi platio da one dođu, majke.
Zato što je frizerski salon institucija. Ne, ja bih platio da ona dođe. Znaš koliko je dobar fazon. Terapeutska institucija. Znaš koliko je dobar fazon. Znači, dobar fazon ne mogu ti ispričati. Jer ja jednostavno živim svoj posao. Ja ne idem na posao. Ja ga živim. Ja ne idem na posao. Koga danas je? Doći će ove dve. Ma jok, bre. Me to tako dobro. Šef, evo, stigle svoje gospođe. Drage dame moje, što ima novo. Znači, znaš ti kako to dobro? Ne znaš to pred ogledalom ili iz tebe izgledi? Pa ne, 33 godine ja ovo. Ja od 86. Od 86. ja ovako. Imam ja po koju godinicu viška. Dobro, onda je u redu. A sad kad si rekao dođe da se ulepšaju, sad me interesuje. Za koga se vi žena ulepšava? Za sebe. Meni kad sam lepa, meni sve lepo, ali isključivo za sebe, od uvek za sebe. Ako se nekom još svidi, hvala lepo, pozdravit ćemo aplauzom i ostalo, ali stvarno mnogo mi znači kada lepo izgleda. Ja mislim da se sve folirate, to svaka žena kaže, a on koji razgovara po 3 sata s njima... Žene se ulepšavaju zbog žena, zbog drugih žena. Ima istine, žena ženu skenira više nego muškarci. Ma nema, žena uopšte ne interesuje muškarac misli, to se zna. Ono, šta muškarcu treba? Podigne malo do koleno suknju, sve je lakše. A žena to drugačije zbog drugih žena radi. Pa šta, žena malo mahne kosom, oni četvorica već imaju problem, vrte glavo, ne znaju gde su. Pa gde ja, žena ima ovde skener drugačiji kada su žene u pitanju. Žena zbog drugih žena to radi. Isključivo. Isključivo. Ali ti kaže to ili ovaj... Ma nemoj da ti kaže, ti ne kaže, to je toliko očigledno. Dobro, žene posmatraju jedna drugu na drugačiji način, vidi kako je kosa, jao kako su nokti. Pa nije lice baš nešto, mogla je neku bolju haljinu. Samo opravdavajući sebe. Dakle, radi isključivo iz razloga da bi sebe odbranila i opravdala. Da bi videla gde je ona na lestvici u odnosu na borbu koju ima sa drugim ženama. Misliš radi kompeticije? Isključivo. Pa iskreno, ja volim šta mogu da naučim od svake ove konkretno. Pa to, eto, za to. Ali ne zbog toga da bi ja bila bolja ili je neko bolje. Ti si pametna žena. Nego prosto da vidim, ako neko ima neku foru, ja volim da podelim svoje fore sa ženama. Naravno. A to je retko. Mesto i vreme. Retko će žena reći drugoj ženi, vozim te kod svog frizera. Pa to je retko, mi daj Bože. Ja hoću, zato što ja nemam problem s drugim ženama. Možda one imaju sa mnom, ali ja sa njima nemam. Zato što si jača, visoka ili... Pa ne znam, zato što se ne bi valjda da se suprotstavlja. Misliš kad stanem onako zaklonim sunce. Pa to sam pa to su one žene koje su sebe izgradile sigurno sebe. To bi sad ja bila, mislim. Nemaju taj konkurentsku priču. Prosto ja znam kako izgleda neko koji ima 20 godina, kako će da izgleda, kako izgleda neko koji ima 15. Sad ja da se poredim sa vršnjakima moje čerke, recimo, koja ima 12 godina, pa ja bi bila umobolna. Pa zato što ste izgradili sebe na drugačiji način. Nije samo izgleda. Ja znam šta meni, apsolutno, čime ja plenim i kako, na primjer, evo konkretno sa era vizualne kulture, kako da se izvuče slika gde nisi našminkan, pa osmehom, ljudi. Samo osmehom. Samo osmehom. Ove drina, jedna reč. Ja ću da se smijem stavljeno. Ja ti ozmijem kažem. I nikad nisi našminkan. A nisi nikad našminkan. Ne treba ni trepavice, ništa. Nisi našminkan nikada. Dobro, idemo dalje. Zbog koga se ti uređuješ? Pa ja isključno što kaže Ivana, zbog sebe. A ne zbog drugih? Nemam ja taj problem zbog drugih žena. Ja baš naprotiv pomažem drugim ženama, svojim koleginicama, drugaricama, dajem savjet. To je negde podrazumevajuće, da. Prosto vodim i kod frizera i kod ovoga ili onoga, estetskog hirurga, ne hirurga. Zašto? Mislim, ja prosto, ja volim da su žene lepe. I ja volim. I da me okružuju. Pa ne, i da me okružuju moje lepe i pametne žene. Mislim, prosto, šta ću sa ženama koje... Jeste gledali film Malena sa Monikom Beluč? Šta se dešava kada žene mraze ženu? Ne sjećam se. Kada dođe drugi svetski rat i kada sve one... Nisam mogla nešto. Da, nisi. Jedna dočekaj da šiša i do glave. Da, kada je došao rat i kada su nju proglasili za prostitutku ili već kako, šta misliš ko je ošišao? Ošišale su je žene. Da je naruže. Da. Znači, žena ženi jeste vuk, ali samo ako je, kako da kažem, iz pozicije onog koji mrzi jedna neprosvećena i glupa žena. Mislim, visoko na lestvici, šta je najstrašnije za ženu jeste da bude neprosvećena i glupa. I to važi za sve aspekte. Čovjek ne sme da glorifikuje sebe i da pretrano o sebi ima visoko mišljenje. Treba da ima mišljenje, dobro, stabilno mišljenje. Ne treba da bude opterećen svojim fizičkim izgledom, što je Ljilja rekla, nije sve u lepoti. Prosto lepota je potrošna roba, ona nestaje vremenom, što mora, neminovnost je. Ali ako je ti ne hraniš, znači sad, što kažu svi ono, ne volimo onom unutrašnjom energijom, da, tom unutrašnjom energijom, da je podstičeš, da ona dugo bude lepa. Može i partnerom. A u krajnjem slučaju i partnerom, zdravom ljubavlju, jeste, decom, okruženjem, zdravim prijateljima, druženju. Mislim, sve ima svoj kraj, mislim, sve ima svoj rok. Nema da rastuži nas, bre, ja ću sad razmišljati. Ja ću opet da citiram Moniku. Lepota je problem u dva slučaja, kada je žena ima samo to i kada je nema uopšte. I kada je nema uopšte.
Upravo. Imam fotografiju sa Monikom Belučevićem, ako vas interesuje, ne znam koja je visina, da, koliko je bilo, pošto je bilo farmerkama, ali sam bio frapiran i slikao sam se, svi su se lako slikali pored nje, ja imam kuću sliku, ja sam lepo zaživio. Ali najlepše misli je zapisao naš nobelac Ivo Andrić o ženi, bar po meni. Dobro. I vrlo često, sam radila na jednoj televiziji pre ove, vrlo često sam ga citirala kroz te svoje emisije i izgovorio vrlo značajne rečenice. Žena stoji kao kapija, kako na izlasku, tako i na ulasku ovog sveta. Kaže, najbeskrupulozniji, najprimitivniji muškarci žensku lepotu su gledali sa divljenjem poštovanja. Znači, to moraju da... Evo, to je dokaz. To muškarci moraju da shvate. Ali, zato kažem, ali trebaš da nosiš svoju lepotu i da uživaš u njoj, ali ne trebaš da budeš opterećen njom. Ja sam gledala, izvini Vanja sad, uvek razmišljam, i sad sam ja razmišljala kao svako žensko, jel? I očekiš ja da obučem za Vanjinu emisiju, mislim, posle ručka, da bude nešto umereno, da ne bude pretarano. Mogla sam šlafrako, ovo je posle ručka. Mogla sam šlafrako, jel, s papilotnama, što kaže Ivana, stavit ću posle ručka, možda. To je jedna papilotna. Ali sam pre neko večer gledala jedan engleski talk show i Jane Fonda, koja je već u godinima, koja sjajno izgleda, dobro, mislim, određena, ali fenomenalno, došla je u najobičnijoj majici, pantalonama sa kajšem, izgledala je veličanstveno. Mislim, hoću da kažem, koliko se opterećemo nekim nebitnim, nevažnim stvarima. Samo ti kada nešto, kada se nekako ko je došlo, sjećam se, bio je jutarnji program, to ima, znači, kraj nekad je bila Slađana Milošević na vrhuncu. Došla u šlafrku i sa onim ovde, sa... papilotnama. Sa papilotnama, onim gozdenim i sa krpicama. Da, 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 krpicama, krpicama. Da im pokaže da dolaze jutarnji program. Jutarnji program. Zbog koga se ti želiš da budeš lepo, lepša? Pa znaš šta, mislim, zbog svega. To je negde stvar estetike, negde unutrašnjeg stanja. Znaš, središ kosu, središ frizuru... Dobro, ti si u specifičnom poslu, to mora se... Dobro, to plus, ajde sad pričam ovako privatno, kao što bi uopšte išla da se ne bavim poslom. Znaš, nego mi lepa misla pala na pamet, središ kosu, središ misli, središ dan. I onda nekako sa sređenim mislima, nekako sve počinje da bude malo i pozitivnije, onda ti sam zračiš pozitivnije i onda odjednom privlačiš pozitivnije ljude i na kraju dođemo do toga da ipak se sređujemo da bismo lepšu komunikaciju imali sa ljudima. Kao da ste kod nekog dobrog psihoterapeuta. A ja, dobro je. Tekst je potpuno kao da je kod vrhunskog psihoterapeuta. Pa, slušaj, možda... To je rečenica, to je rečenica. Možda da promenim profesiju, meni su čak i to i govorili i sugerisali su mi da... To je rečenica, red s polja, red unutra. Ali tako je, da. Red s polja, ako uspostaviš, onda ima... Ima čak priča da neuredna kosa, neuredna frizura skuplja negativnu energiju. I da ti kad se raščešljaš, to ima oni Samson i Dalila, da su da Samsonova snaga i u kosi. I ti kad se raščešljaš lepo, ima neke logike ovako kad razmisliš, zašto da ne, stvarno. Kako kome, znaš, to ide uz karakter. To je, tu je kod glave, a sve kažu sve ide iz glave, jel da? Tako da kosa nam je tu blizu, tako da ipak nije sve jedno. Ti si njega rekla malo pre da je kosa seksualni simbol, jel tako? Jedan. Je li to samo u nauci ili misliš da i kod na nas deluje? Ja nekako ne razmišljam o tome, tako nikad nisam razmišljam o tome. Ne razmišljamo, ali kada, recimo, kad se bavite... To su podsvesna priča, ili... Jeste, to su seksualni simboli, u stvari. Šta simbolizuje? Kada se tematski osoba mnogo bavi kosom, vi znate da, u stvari, ona o nečemu drugom priča. Da, naravno. Kad se mnogo bavi kosom i onda krene kako... Njena kosa je suviše... u haosu, zna se da je njen seksualni život uglavnom u haosu. Zašto se potreko toliko bavite kosom? Da. Kao ono zmije. I onda kroz vred. Jesno, pa dobro, ali ako je razbarušeno, to onda... Seksualni simboli, da. Priznaju li? Kad ih pitaš. Ne mora da prizna, sve ti je jasno. Gledajte, pustite ih da pričaju. Onda sklope celu priču i ponekad, ako preuranjeno krenete sa konfrontacijom, odakle to potiče, onda oni ne prepoznaju i čude se odakle vam to uopšte. Međutim, ako... Još ste bezobrazni. Međutim, ako vi tačno primetite trenutak kad su oni blizu saznanja i to im plasirate, onda oni stvarno shvate da su u nekoj frci seksualno i da je to tako. Malo se vratimo na... Da li je ovo reč o usamljenosti ili nečem drugom? Kad uđete negde u kafić, da vidite sto o kome sede pet devojaka ili pet momaka na drugoj strani, svima su na telefonima, uglavnom ćute. O čemu je reč?
Pa mislim da su samo dovoljni. Da prosto ova generacija, što reče jedan gost svoje vremena ovde kad sam bila, ova generacija je pukla. Znači, tek njihova deca će možda dići neku revoluciju, ali u smislu ne revoluciju u ovoj zemlji, nego revoluciju globalno. Prosto će vidjeti da ovi ništa nisu uradili, pa će da se smore. I onda smo tu izračunali da na svakih, recimo, ne znam, na svaka treća generacija dolazi da nešto uradi u čovečanstvu, kao da se oduži. Mislim da su prosto današnje generacije zadovoljene po svim kriterijumima i da nemaju potrebu za dodirom, potrebu za pogledom u oči. To su neki smajli. Meni neko kad pošalje poruku, kad mi šalje ona srca i poljupce, pa meni bude to na playback, iskreno da budem. To je sad nekako stvar opšte kulture, pošalješ smajlja kad završiš razgovor. Ja mislim, svaka generacija ima svoje. Dubrovački trubaduri su imali svoje, jel? Onda su imali vitezi svoje. Ali se nisu odaljili jedno od drugih do te mere da ne komuniciraju. Pa ne znam, to je prosto samo... Pa izumrle bi generacije posle da su odaljili. Pa neće ni ova izumreti, veruj mi. Pa nekako su... Veruj mi da neće. Tehnologije stvaraju asocijalne. Pa neće, vidi, drugačije sve funkcioniše. Danas je to više elektronski, digitalno, nekad je to bilo analogno, jel, kroz ploče i gitaru, danas je to drugačije. Međutim, idu moji klinci, gledam, idu na more, to se ponela u razeru i gitara i sve je to poneto. Znači, tamo nema dobar Wi-Fi, zbog toga su poneli. Pa dobro, dobro, nije bitno, hoću ti kažem, pa dobro, gledaj, i taj Wi-Fi ima svoju priču, znaš, i to je jedna emotivna i, rekao bih, nekako neki način funkcionisanja, znaš. Možda neko se udvara tako što joj lično priđe, a neko se udvara što je peva, a neko se udvara što je šalje smajlija, to je njegov način udvaranja. Znaš, ostavimo ga da on bude samo njegov. Ma kad su ljudi sami, kad sede u kafiću i ne druže se, to je bilo pitanje. Pa da, to je proizvod. To je tužno. To je toliko tužno kad vidiš grupu ljudi koji sami sebe. Ja volim kad vidim ljude koji se smeju i koji su glasni. Onda znaš da se dobro zabavljaju. Kad kažem glasni, ne se dometaju druge. Ali znaš da među njima ima para. Oni su već iskomunicirali svojim načinom. Pa da, nije to sporno. To su mogli iz kuće, nisu morali da plaćaju piće. Mislim, nisu morali da izlaze iz kuće. Strašno volim, retko danas vidite dvoje mladih u kafiću da nešto čučure, što kaže ovaj. Ne, ili gledaju telefon ili on nešto jede, ona drže ovako šoli. Sve mnogo brže nekako, znaš, to je već odrađeno. Samo očima idemo na džipa pa ćemo se vratiti. Brže, nego iznači to brže, drugačije je to. Znaš šta, mislim da je to protok informacije mnogo brz, plasiraju se razne stvari, mnogo stvari, šmekeri se promovišu sa kolima, sa, ne znam, raznim nekim materijalnim stvarima da su veliki šmekeri. Pre si bio frajer, ako znaš pesmu od Mike Antića, na primjer, pa muvaš devojku tako što je pevaš na uvu ili recituješ ili fasciniraš svojim mislim ili ne znam čime. A sada frajeri, mislim, mladi momci imaju tu neku laganu frustraciju koju nikad neće da prihvate, ali ja pretpostavljam svi su ženi dodira. Znaš, ne verujem da ti mladi momci koji sede u telefon, nije on samo dovoljan sebi. On i tekako želi dodir. Ali on je frustriran jer negde mu društvo nameće da je on šmeker ako se on pojavi ispred s motorom, sa džipom, s ovim, s onim, izigrao šmekera glavni u kafani i on sad misli da devojka to želi od njega i on prosto ima strah, sam strah svoj u sebi. Da ta devojka to njega. I onda on je siguran u svojoj kocki koju sam napravi sa tim telefonom i on će ovdje tu komunicirati, to je to. Ima i mešovitano žensko društvo. Ali to treba razbiti, to nije to. Znači, to treba... Isto igraju igrice, isto komuniciraju. Ovdje komuniciraju sto sa stolom, ali ovako, imamo na vezi samo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Hvala što ste zvali, izvolite. Ovako, vrlo mi je draga vaša emisija, vrlo često gledam. Pozdravljam sve u studiju. Ovako, htela sam samo nešto da kažem. Ja imam 63 godine i o sebe, recimo, smatram jednom prilično jakom ženom i želim samo da kažem da mi se dopada ta konstatacija gospodina Panjkovića da se žene ulepšavaju više zbog drugih žena, ako hoćemo da budemo iskrene. Dobro. Ja sam prva ta koja je draži kompliment koji dobije od žene nego od muškarca. Doduše, ja jesam prilično stara. A niste, što je to? Danas je sve to relativno. Dobro, ja imam 12 godina mlađeg muža, danas nam je godišnjica braka. Bravo! Srećna godišnjica. Javno, da. I potpuno mu verujem kad kaže da on živi svoj posao, svoj, zato što imam rođaku koja ima frizerski salon i verujte, ja zaista uživam kad odem kod nje. To je kao da ste došli kod psihologa, svaka klijentkinja ima svoju priču, to je vrlo, vrlo zanimljivo.
Eto tako ovaj... A teo sam ovo da vas pitam, pošto najviše smo o tome razgovarali. Jeste to primeti da se stvarno plaše muškarci da priđu jakim ženama, lepim ženama? Kao da imaju neki... Nisam nešto... neko ko bi mogao to da ocenjuje. Kažem, ja sam 28 godina u braku, ali i moje vreme je bilo neko kad je to bilo uzajamno. Sad je ovo neko drugo vreme gde devojke su smelije, mi smo morale da budemo smerne, fine, da bi nam muškarci prišli. Sad mislim da su devojke preuzeli inicijativu i da to nije ništa loše. Mislim, ja se potpuno slažem s tim, zašto čekati da ti neki muškarac priđe ako ti se dopada. Da. Eto, tako, to je moje mišljenje. Ja vam se zahvaljujem i želim vam sve najbolje svima. Prijatno. Hvala vama. Evo potvrda tvoje psihološke ordinacije. Ja mislim da je stepen tog, da je ključ kod žena u principu, kad su muško-ženski odnosi u pitanju. I mislim da je taj stepen prihvatljivosti, prilagođenja, nekako dostupnosti ženi, taj stepen, žena samo treba da, način kako to treba da uradi je da da određenu visinu stepena i muškarac to treba da prepozna. To je kraj priče. Znači, taj moment je savjet moj za sve. Dakle, to je moment spajanja. To. Ne moment razdvajanja, nego spajanja. Dakle, žena treba samo od svog nivoa, taj level, da jednostavno izbaždari do granice, da ona vidi bukvalno koji je to nivo koji može da pruži u komunikaciji. To je kraj. To je kraj i svaki početak zapravo. A nekom je to mnogo razmišljanja oko nečega što je vrlo jednostavno. Pa to kažem. Sviđaš mi se, ne sviđaš. Pa da li, ne može na njemu doći i kaže, imaturi, sviđaš mi se. Pa to nekad bilo, pa ne. Ima nešto važno, ti priča, da li bi zašto sam. To nekad nisu mene. Dobro, ali teško ide, teško. To ide s Majlijem danas. Uvijek neko pobegne. To danas ide s Majlijem. Uvijek se neko plaš. Da, da, da. To je taj stepen dostupnosti, pa meni malo ipak tako mekano da ona baš nije to, a ona je malo mahnula repom i kao to je otprilike to. To je otprilike negde moment koji je bitan. Ali postoji onaj moment danas gde devojke konkretno toliko drže do sebe, toliko se nešto tu sinuju poruke, toliko neće da mu odgovori, toliko je nešto donati. Ja sam čula za taj izraz, kaže, samo sam usinovala poruku, pa reko šta ću govoriš, neću, ja ne razumem taj segment, videla sam poruku, čekaj, ili hoćeš ili nećeš, znači nema tu mnogo filozofije, sad način kako ćeš nešto saopštiti je stvar tvoje suptilnosti ili manjak suptilnosti. Jeste, ali profesor Pavle Kovačević je lepo rekao jednu rečenicu, kaže, muškarci su večiti lovci, dok love svoj plen, oni su jako zainteresuju. Pa znam, ali neka će ovdje da ulovi taj plen, da se jure ceo dan po šumi, mislim. Da se strema po ceo dan. Treba da se izmore, neće ništa da ugovore. Prvo što je rekla Ivana na početku, treba da postoji to stalno interesovanje. Taj perpetuum mobile je potreban, taj non-stop to posoljavanje, non-stop taj začin koji je bitan, to ide sa ženske strane. To ne može, muškarac to ne zna da radi. Žena mora da bude žena, mora da bude ženstvena, nežna. Pazi, ovo kad se priča o tehnologijama malo pre, dakle koliko nas ubijate, malo ima jednog prijatelja, u stvari sin od mog prijatelja, kaže, ima klinca od 3 godine, sve zna, a što oni ne znaju sa tabletom i telefonima, daje njemu. On im pokaže, da. Onda, a zato ima 3 godine, još neće sedi na nošu. A pa protestuje. To bi doktorka znala da objasni. A proti čega protestuje? To je neka vrsta protesta, ne znam čega, objašnjava nam je neko iz vaše struke. Zaboravila sam tačno kako ide, ali u tim nekim godinama se valjda formira odnos prema novcu. Da, produžavanje analne faze. Da, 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 ali zbog nečega se to dešava. Da će biti cicije ili će biti rasipanje. I čekaj, ako nije seo na nožu, šta je onda to? Pa neće da da, škrt je. A neće. To je to, ali to je stvarno... Jel kad ono sanjaš, to je u stvari pare. Da li ću da dam ili neću da dam? Bilo šta od sebe. Ja sam mislio na drugo nešto. Dakle, decu već od malih nogu danas vaspitavamo da je tehnika sve u stvari. Onda se to posle odrazi na nove odnose. I zato ono što kažeš, vidiš kad je jaka muzika, tamo gde ti nastupaš, svi su na telefonu. Kad prestane muzika, ona se gleda i ne moju da govore. Niko više nije na telefonu. Jaka nastupa. Ona kad nastupa, niko više nije na telefonu. A ne, izvinjavam se. Mislim, kad je jako zvučenje, dobro. A si to primetila tamo gde nastupaš? Dobro, ali ne znaju šta da pričaju i kad je buka, ne mogu da pričaju. Suštinski tu je i ozvučenje i pesma. Da, ne, to sam što drugo da kažem. Kad prestane ta buka, onda svi ću
Zato što im je to im je postao jezik, da. Pa dobro. Ja sam primetio kod mene u školi, zapravo učenici jako malo komuniciraju, uopšte ne znaju da kažu da li je recimo, pošto treniramo, recimo ja konkretno predajem mušku frizuru i sad, konkretno oni uopšte ne mogu da stvore sliku, dakle, kojoj grupi pripada klijent, kako bi ga svrstali, šta bi s njim komunicirali, kako bi radili detalje. Ne znaju da izgovore to, zato što njima mnogo lakše da iskomuniciraju telefon. Pa da. Manje se priča, da, manje se priča među ljudima, da. Ljiljo, ovo, interesantna je ova priča, ove žene, malo da govorim gotovo o tome, te razlike danas u godinama. Nekad je bilo obrnuto, danas vidim da se vraća. Da se normalno, da. Da dama bude, da muškarac bude mlađi. To je nebitno. Pa to je u Indiji uvek bilo, mislim. Dobro, ali su žene uvijek bile anatemisane. Naprimjer, evo vam primjer, kada se Melania Trump pojavi kao prva dama, odmah se izračuna koliko je Trump stariji od nje. A kada se Macronova žena pojavi kao starija, onda kažemo, ja vidio ženi o babu. To su stereotipi. To su stereotipi, ali to ljudi masovno rade. To je sistem u razvrstinu. Patriarhat je samo kod nas. I ženi je sigurno teže. Ona je više puta anatemisana. Ona je više puta pritisnuta. Ja mislim da je to svugde u svetu. Mislim da je... Upadljivije kod nas. Upadljivije kod nas, jer mislim da je vrlo nekulturno i nepristojno i da to u svetu ne rade i ne raspljuje nečijim godinama. Zato je ona Joan Collins reka, neću da vidim broj iza svoga imena i prezimena. Ne, to je samo... Dobro, ali to je naše nevaspitanje. Naše nevaspitanje i prosto smatramo da je neko završio sa životom. U nekim godinama otpiše u nekoj profesiji, kada se, ne znam, mislim, ok, ako se bavi sportom, pa ima prosto godine do kojih je za zdravlje njeno ok da se bavi. Ali kada pričamo o nekim profesijama, konkretno i o javnom poslu, koliko puta ste svi ovde čuli šta ona ima da radi tamo, vidi koliko ima godina. A za tebe to neće niko reći. Još godina. To je istina. A u stvari bi baš obrnuto trebalo da bude. Ja znam, inače, ja sam radio stvarno u jednom periodu sa najlepšim voditeljkama. Posle mi svi kažu, kako si ti, kaže, ono, šarmantna. Ja vidim njoj i kaže, kakva je ono frizura? Druga ta žena nešto pričala. Žena ne sme da pogreši, žena ne sme da bude neisprava. Nema pravo, ona mora bude lepa, jer se negde, kako da kažem, površno smatra da je njena lepota njena moć. Da. I to je to. Ali dobro, kažu, ženama ljubav ulazi na uši, a muškarcima na oči. U smislu da mi slušamo priče i wow, a muškarci gledaju, tako da ima u tom istine. Da bi vidimo naš muškarci što mislimo o tome, ali ajde. Evo možete da kažete. Mogu bih osnovno. Nego, teo sam što bih, dakle, tom odnosu, godine kad si pomenula. Pogledajte, kad doće nekoga da predstavlja, to postavljeno u tabloidima, kad uradi nešto strašno, kaže, starac u zaradi 56 godina, ili ono, pa kaže 54-55 godina. Glupost totalna. Prvo nevaspitanje, ne kultura. To je nesvest te osobe koja... Ne, ne, nego kome će da kažu da je sasvim, da je to bilo očekivno nekoga jer je starac. Da, završen život. To su predrasne vremena. Za jednog Stinga niko ne kaže da je starac. To ja uvijek kažem. Ajde reci za Madonu da je starac. Reci za Jagera da je starac. Ima 73 godine, 74. To mi je otac. Postoje ljudi koji imaju 20 godina pa možeš ga nazvati starcem. Prosto ima tu energiju, ponašanje i duh i to je gotovo, da. Za ostali gotovo. Da imaš fantastične ljude sa 60-10 godina, tako da to baš onako... Želiš da naručaš sa njim da te nešto nauči, da ti bude prelepo. Tako je. Ja kod žena uopšte više ne merim tu estetsku snagu ličnosti, apsolutno. Meni kod žena u zadnjih 10-12 godina dominira samo jedan pojam, obuzima me samo jedan pojam, a to je vedrina. Dakle, samo me to interesuje. Isključivo me viša kila, mala kila, manja kila, frizura, šiške, ništa mi to ne interesuje. Koliko para, ništa mi ne interesuje. Najskuplja mi je vedrina. To mi je biser, to mi je dragulj. Vedrina leči, to je to. To mi je najbitnije čovjek na svetu. Ko nije vedra, pa to je žena otrovio. Ne želim je. Da nije mrgut. Ne želim je. Najlepša je. Ma ništa mi to ne znači. Toliko prijatelja muškaraca mi je rekao istu stvar. Da vole vedre žene u kojoj mu lepša dan, koja ga nasmeje. Ma ne, samo me to interesuje. E, ali to je to što si pitao. Šta privlači muškarce? Upravo i privlači vedrina. Jer ti ako si otvoren, otvorena, jel? Vedra, draga, ti mu daješ... Podršku mu daješ. Ja kad uđem u radnju uvek kupim kod nasmeja. Ko je bio najljubazniji? Pa ne mora mi ljubaznost, a vedrina zrača. Možda ćuti, ali je govorom tela i jednom grimasom uvijek pristup. To je predivno. To treba reći mladim devojkama, jer sve su
namunjene, što kažeš ti. Sve su ozbiljne, sve se prave nešto. Mislim, to je besmisleno. A dole si ta toca tada, jel, brat? Ne, ne, ali to ih malo ubija svet manekenstva. Da, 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 to je nametljeno, to je absolutno. Zašto tako moraju da budu ozbiljne? Evo, ja pitam vas žene. Pa zato što ona nije bitna, nego je bitan proizvod koji nosi. Bitno je to što reklamira, to što nosi. Ona radi profesionalno, Vanja, to nema veze. Manekenke na pisti su jedno, a i kao glumice, glumice privatno jedno, ona nosi ulogu jedno. Znači ona ne sme da odvlači pažnju od modela koju nosi. Pa naravno, ona je tu sporedan lik. To su pogrešno shvatile devojke koje gledaju revije, pogrešno su to shvatile, da. E, jedino što vedrinu ne možemo isfalirati. To je jedino, ja ova rečenica vedrina, vedrina je nešto što imaš ili nemaš. Znači, koliko ti god pokušavao da se foliraš, da si vedar, ne može, primećuje se u očima, primećuje se. Znači, to je nešto što je tvoje autentično ili ga imaš taj dan ili ga nemaš. Ali doktorka, verujem da može da se radi na tome da se probudi iz sebe vedrina. To može, kako da ne. Ako se baš ti, ako si već uša, ujeli, ako je žena već ustala mrzovoljna ujutru i ako se krene sa... Ako ima hiljadu razloga da bude namrgođena, što okej, takav je život. To razumem, ali da se nimalo ne potrudi u ime jednog kulturnog odnosa prema drugim ljudima, da izađe iz tog stanja, da na izvestan način upriliči lepše trenutke svojoj okolini zbog svoje vedrine, onda je ona za mene jedna nevaspitana osoba u suštini. Ma ja mislim da je upravo vedrina stvar zbog čega ona mora to sebi da bude, da bi mogla uopšte da proizvede to. Slažem. Ona prvo, ona mora da bude... Zbog sebe. Pa naravno, jer ona ako je... Da preusmeri struk. Pa gledajte, to je jedna loša karika, vuče drugu lošu kariku, treću, i onda je to jedan lanac lošeg. Vi kada ste vedri, kada uđete u sistem vedrine, to je teško, nije to lako, ali to je jedini put nečega što se zove afirmitet, divno, širenje pozitivne energije, jedan ukupan utisak. Pa svi žele s vama. Svi žele s vama kad ste vi divni, lagani, pitki. Ima i suprotnog. Ja sam osoba koja se budi vedra i vesela. Znači, ja sam od ujutru vesela. Mislim, prosto nisam o čemu pričati. Pa dobro, to je to. Ali uvek se pojavi neko koji želi da vam to prekine. Tu vašu vedrinu, tu vašu radost. Pa dobro, to je njegova stvar. Svako da šta ima. Ja kažem, što morate da mi pohvalite dan? Baš sam bila vesela i razdragana. Ne može niko da ti pohvali dan, jer ti si takva. To su ti ljudi koji mrze vedrinu. Koji mrze vedrinu. To su ti ljudi. Emocionalni vampiri, kako ih zoveš, što ti su? Oni energetske. Jedno sam bila mrze sami po sebi. Na jednom putovanju gde je padala kiša, bila sam neki dvorac u Austriji, sad pala kiša, misliš to za Austriju, dobar dan. Išla je gospođa za mene u toj turi i stalno je žvanjkala nešto. Meni se drugarica i dan danas smeje. Nije zadovoljna, ne valja doručak. Nego zašto pada kiša? A, da. Ja se okrenem i kažem, gospođa, molim vas da se sklonite i da idete svojim putem. Neću da vas slušam. Ja nastavim sa svojim kišobrančićem da slušam što je vodič priča. I sada drugarica koja je bila sa mnom kaže, ti nisi normalna. Ona je stala ukopana ko veli šta mi ova priča. Kažem, ja ne mogu, znači ne mogu da slušam. Pa pada kiša, pa to je prirodna pojava, nije zemljotres, mislim, nije ratna opasnost. Nisi u kolibi koja prokišnjava, mislim. Ali sve možeš da posmatraš i ovako i onako. Ako tražiš razlog, ti bude lepo, bit će ti lepo. Ako ti smeta kiša, smeta će ti ceo dan, mislim. Ma sve ti sve, ne samo kiša, nego je sve sve. Ajde sad, možete dame tu, mi smo sad zaključili malo pre, evo i ja i neki da volimo vedre žene. Da. Duhovite muškarce. Duhovite muškarce. A dok je ta duhovitost tebe, pošto je danas teško to odrediti, neko pređe u lascivnost, smatra da je to duhovitost. Dobro, to zavisi koliko je stepen intelektualnog razvoja. Znači, prosto neko oseti trenutak, neko pretera, to je da li glup ili pametan. Mislim, to bude jasno. Duhoviti ljudi su obično, nisu glupi. Ne mogu da budu glupi, da. Duhovitost ide iz intelekta. Da. Ne može da bude zanimljiv neko, to važi za različite sfere života, neko ko nije pametan. To je više nivo inteligencije. Da. Ja prosto mislim da s duhovitim muškarcima nikada ne može da vam bude dosadno. Život može čak i u najcrnijim trenucima da je jako zabavno. Pa ne ozbiljno. I da prosto žene negde treba da razmišljaju kada investiraju, kada traže nešto kod muškarca, da to ne bude, ne znam, isključivo samo automobil ili imovinska karta, nego i neka psihofizička karakteristika. Da je to prosto ulog u budućnosti. To je negde. To mi je skoro skrenulo pažnje na naša koleginica koja me je postavila slično pitanje. Onda sam ja rekla da duhovitim muškarcima dajem prednost samo zbog toga što mi nikad sa njima nije dosadno. I to je nešto što ne može da iščili. To nije nešto što može da se potroši. To nije interesna sfera. To je prosto neko koga si odabrao na osnovu toga što si takav rodio.
A sad recimo, ja sad isto pitanje za tebe, jel se vi žene isto plašate uspešnih muškaraca? Iskreno ne. Ja sam kao jako, jako mlada, ne. Nemam uopšte ni fascinaciju, ni moći, ni lepotom, ni bilo čim. Kao jako, jako mlada sam bila u društvu predsednika država. Iako razumem ovu situaciju koju je Lidija pomenula. I meni sad recimo neko da kaže da je on tu nešto ultra uspešan ili ultra moćan. Ja nemam taj problem, kažem i šta mislim, da prvo priđem ako nešto imam da kažem. Ljudi se obično ustuknu malo onako, vidio, osetim prosto, nije to trzaj tela, nego prosto onako izvijene obrve, ali mene to ne interesuje. To što je neko moćan, on je moćan za sebe, on je predanom samo čovjek. I to je moja postavka od uvek. Zbog toga nemam ni tremu pred kamerama, zbog toga nemam, ne znam, milion nekih stvari koje bi me sputavale, jer mene ništa ne fascinira. Ja mogu nečemu da se divim, ali eventualno umetničkom delu. A sad ovo... Da, ovo isto, ja, ovo prilike, isto, pa evo, od ovog, da, od ovog kontra ću da krenem. Ja sam imala prilike, znači, da budem i kod Forda na prijemu u Americi, da budem kod najbogatijeg čoveka Japana, privatno u kući, znači, Japanci uvek svoje večere organizuju van svojih domova, znači, ne primaju. Znači, ja sam bila kod tog najbogatijeg čoveka Japana u njegovom zamku, kući, na večeri. Znači, ja sam to samo iz neke puke radoznalosti pogledala tu lepotu i ta savršenstva koja poseduje, ali na mene nikakav utisak nisu ostavili da bi ja patila zbog toga. Nego sam konstatovala da to ima negde na svetu. Ja nisam u tome, to nemam, neću moći da imam. Lepo da se ja Bože sačuvaj, nikada nisam ni pomislila tako nešto. Apropo one prethodne priče. Dobro, pa. I što kaže Ivana, divnu, mislim, stvar reka, uopšte mi nije presudan fizički izgled, što je rekao Miki za žene, tako Ivana za muškarce. Potpuno mi je nebitan, potpuno mi je samo bitna ta energija koja će da nas spoji i da ja s njim imam o čemu i šta da razgovaram. I da taj razgovor ne prestaje. Da prosto možemo da bude... Ma da, jedna moja prijateljica reka... Pa zato što je to tako retko, Vanja. Jedna moja drugarica i koleginica... Jedna moja drugarica i koleginica reka, ne mogu da shvatim kako ti se dopada ćelav muškarac. Sad napravo brize. Ja kažem, ja uopšte na muškarce... Ja volim bujnu kosu kod muža. Ja uopšte ne primećujem to. Jer to mi je... nebitno. To mi je nebitan moment da mi odredi tog čoveka za sebe. Mislim, prosto ne. Prosto neke druge stvari. Ti si sad postati bre ovaj heroina ovih ćelavih koji... Pa neka, evo. Evo tu sam ćelavina. Zaista. Ali došlo je to vreme da je zaista nebitno. Ma potpuno nebitno. Što rekao Miki, da li je debela, da li ima 2 kg. Napravit ćemo mu kosu, nemoj se brinaš. Sve može danas. Ali Miki... Sve ćemo da se... Ti ko ne političar, mi napravit ćemo školu, ovaj kaže, pa mi nemamo dece u selu, ba i decu ćemo da vam napravimo. Ali Miki je rekao... Ne, da pravimo ako treba. Kosu, bre, sve. Ali Miki je zato lepo rekao, nebitno mi je da li ima 2-3 kg viška ili nema viška, e, apropo toga, nebitno mi je da li ima kosu ili su mu zavisi do ovde ili ne. Važno da je uredan čist. Ovo je ispravno razmišljanje, Ljiljo. Dopada mi se. Ne, dopada ti se. Da li ispravno nebitno? Dopada ti se. Da se meni dopada. Da li je retko... Ovo je moj već lični stav. Ovo je već moj lični stav, jer ja nekako smatram da ovaj, u principu ovde se radi o poštovanju duha. Da, da, ličnosti. Voliš, jeste, voliš nešto iznutra. Jeli, kaže, ljudsko telo je hram u kome stanuje ljudska duša. Upravo. To je tako. Da. Znači, voliš nekoga, e, duša je to što traje. Telo može da bude slomljeno, može da bude uništeno, može da bude, ali duša je to što telo može ima kosu ili da nema. Da. Jeste, upravo. Jeste, smo već spomenuli ove. Jeste, a možemo ju naravno i da dodamo uvek kosu. Evo što kaže Miki. Za sve ima rešenje. Ali za dušu nemamo. A ovi pacijenti koji ne razmišljaju tako, kako da ih prebaciš na pravu ovaj... stav? A ovi koji dođu, koji stanje ovoga princa na konju i onda dobiju samo konja na kraju, a princ nikako da se pojavi. Znate šta je u suštini? Jako je dobro zato što moji pacijenti kada dolaze, svidiš im se ili ne svidiš. Ja znam, to je jako dobro. To je jako dobro zato što se eliminiše veliki broj osoba koje imaju to materialističko, te materialističke stavove i kod mene generalno dolaze više ljudi sa kojima se ja razumem jako dobro. I onda terapija je jako uspešna. Terapija je onda jako uspešna. Teško je promeniti odraslog čoveka. Teško je, zapravo je i nemoguće. Posle 23-24 godine nikakve promene, veliki zahvati na ličnosti nisu mogući. Znači, a posebno ovi koji su pitanja duše, ili tako ovako? Jeste, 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 pogotovo to. I drugo, ljudi dođu već sa izgrađenim, deca već sa svim jasno izgrađenim stavima. Ja sam imala, bila je neko, za mene je to devojčica, imala je 22-23 godine i u trenu, nešto smo, imala je naravno problem, bila je depresivna
I ja sam je nešto pitala o nekim njenim životnim stavima koji se tiču muškaraca. Da. Ona je rekla da očekuje da muškarac u njenom životu čak prepovija dete, hrani ga, da sve od njega očekuje. Rekao, šta je njena uloga? Njena uloga je samo da rodi. Teško je ta očekivanja koja su potpuno nerealna. To su očekivanja iz filmova koje nema veze s mozgom, mislim. Apsolutno, površno, primitivno. Ovako, ja sam teo da vam kažem, ako kašljete, da se javite Herbiku. Ne kašljete, opet se javite, jer može da vam dobro dođe ako počnete da kašljete. Dobar je sirup, ja sam koristila. Za sve vrste kašljeva. Herbiku, kažu zdravo kao Herbiku, da postoji ona jedna pesmica, znate, da, kao Herbiku. E, dobro, to je to. Imate lepa porodična pakovanja u kojima imate čajeve sa medom ili nešto još slično. Dakle, to je prijatelj naše emisije i još svakom od vas jedan lep poklon. 40 godina slatke tradicije medela. Svi koji su probali kažu da je zaista slatko i da će pričati svima da šta su doživjeli da su ovo grickali. Sad, Jordan, ti i Ivana, prizimo se, kraj emisije se bližimo, pa će vidjeti i deo jednog tvog spota, ali tako. I na isto pitanje odgovor interesujemo. Da li se plašim jakih muškaraca? Ne, dobro, nema, zašto samo da li se muškarci plaše? Ne, naprotiv, ja volim jake uspešne ljude, volim uspešne muškarce, oni su inspirativni, to znači da poseduju neke osobine gde mogu sa njim i da kreiram neke uzbudljive, fantastične momente. A šta ti tražiš u muškarcu? Pa evo, pričam upravo o tome. Pa dobro, znaš, ako s nekim ne možeš da kreiraš neke sjajne trenutke u životu, onda nekako nema mi to smisla. Ja nisam za preživljavanje, ja sam za to da živimo život apsolutno. Ali ima sjajna ti rečenica. Čuo sam ti kažeš muškarcu koga si odabrala, sviraj i voli me, je li to? To je spot koji što... Jeste, pa dobro, tako sam nazvala novu pesmu Sviraj i voli me, ali u smislu možemo svirati jednim drugima na različite načine, i rečima, i delima, i svima i svačime, tako da. Dobro, hvala, pošto je gledao se bila emisija Posle ručka, hvala vama, dragi gosti. Izvini, ali kad sam već rekla, želim da kažem... Reci. Da povrh svega, u stvari, toga, da li si jak, da li nisi jak, ovo ono, u stvari jedna mnogo bitna stvar u međuljudskim odnosima, ženskim, muškim, koji god. Dobronameran. Ako si dobronameran... A nema, onaj ko peva... Evo, krenuli smo već sa pesmom. Hvala, poštovane gledaoci, hvala vama, ja i Miki smo naučili dosta. Svira, svira, svira.